Video sam neke stvari koje nisam trebao da vidim, naročito s bakom. Ja, vidim lepu ribu u knezu, ja ne smem da i priđem. Pročitam dva, tri tvoje pick-up line-a najveće. Nisam Mike Tyson, ali bi te grisnuo za u. Ne, brate. Nisam meteorolog, ali bit će vlažno kod tebe večer. Odim u grad i snimim da li je veličina bitna. I samo kreću da mi stižu mailovi, ispriši video, zvaću advokate. Imao sam baš pretnje, ozbiljne pretnje. Ma lagano, te vraj, šta je susro? E to sa Mitrovićem gotovo, misliš da neće kroz par godina samo neko da bude gurnutni stepenicu? Znači, Tešina Riz je ono god tier. 500 ljudi, brate, čeka. Znaš koliko ljudi čeka? Mi idemo preko reda, ribe nas gledaju, u zonu su, wow, ko su ovi likovi. Samo u bulju, bako, dođi, nagazi jako, desi bako, ej. On ga, bro. Kad naučiš ovu reč, samo to govoriš. To ti je novo reč, on gar. Nego to kad si retardiran, te brani, ceo dan to priču, ne može to. On gar. On gar, bro. On gar, bro. Jel ti ovo prvi podcast nakon podcast inkubatora? On gar. To jest, jel ti ovo drugi podcast? Što najveće, dugo nisam radio podcast, da. To si bio s bakom, jel? A jel, ovo sme ovdje stoji? Sme. Skini etiketu svak slučaj ako je dižeš, brate, možda, mislim etiketu, nalepnicu. Ništa rosa, brate, samo aqua viva, samo... Zezanje, samo knjaz Miloš, bato! Ide gaz, bre! Kako će da eksplodira? Oh, respect. Skinuo je ko maloletnicu. A, brate, i s tim počinjemo epizodu. Šta je ovaj moment bio? Ne! Pa kao, uvati nova epizoda sa našim prijateljem koji je već tri puta ispalio emisiju, tako da ga svi isprozivajte u komentarima. A i bacite subscribe, ili tako, Čaldrin, bacite subscribe. On ga, bro! Dobro. On ga! Današnji gost je Čoda, idemo! Iskreno, brate, smo te zvali jer nemamo, brate, koga da popunimo za danas i onda kao, ono, aj nek dođe onaj Čoda, brate. Delfinarija. Zapisuje. Ne može. Subscribe-ite na Čoda Clips. Znaš da mi stalno izlazi Čoda Clips. Da, i što najgore, gledam kada reaguješ na nešto, brate, što je zanimljivo. Brate. Zato što sam krenuo mnogo više da streamujem nego da izbacujem na glavni kanal i bukvalno ono, ljudima sad više to iskače. Ono. A ko ti satka, to si neki klinca ono, zaposlio malo da ti satkaju? Da, nije baš klinac, ono, mislim da je 2002. 2001. Tako to negde. Da, tu negde ono, i gledao je streamove i lik je ono, bio redovan tu i ja ga iscimo, aj kao da probaš. I onda da krene da radi i krenuo je ono sad da ono, dajem mu platu, sve normalno, jer mnogo je bitno sad to short form content, ono, najbitnije. Tako da ide baš ekstra i to, od tog kanala bukvalno sam krenuo ono, i od monetizacije da zarađujem, jer dugi su klipovi, ono, znaš, ostavim neki story time, ali ja uvijek izvučem story time, znaš, ono, ako smo bili na Zrću uraz 3 dana, ja pričam story time 4 streama, ono, znači 4 dana pričam, brati, onda ljudi me prozivaju malo u komentarima, ali mora malo da se... Da se produži priča, razumiješ? Da, gledao sam, brate, kad si nešto reagovao za Goldenite ili nešto tako, brate, a tvoj smeh je zapravo ono što je tu najbolje, brate. Ono kad je Goldenito i Šarki, kad su se kao tukli. Nešto, ne znam, brate. I tipa, ne mogu sad nikoj klip, brate, tipa, da li Goldenito flexuje negdje ili tako, nešto. A, da, ma ne, ima i reakcija, ima onaj story time kad sam pričao, kad je bilo kao ona šator tuča Šarki, mislim tuča, kad su se sukobili. Vi ste bili tu isto, tako? Bili smo tu, brate. Kad su se kao sreli. Da, ja samo znam da je, ono, bila je ta drama u Novom Zenitu. Ja dolazim do onog restorana ispred, ono što je bilo dole ispod Gajbi. I znam, ono, neko se tušio, neko izašao, neko otišao da jede. I samo se vraćam i setam tebe i Igora Ljatifa i ti ja kažem kako je dole. Ma buraz, vriska, tamo je Šarki uvatio u Špansko, ovamo dole, brate, Goldenita. I ja rekao, VTP, on kao, ma, i vrišla, ja samo dođe, ja se smorio, otišao. I ja dolazim, ni dvojica sami za stolom, Šarki mu nešto objašnjivo, a on sedi ovako i kao sluša ga, kaže da je bilo. Ma da, to je bilo baš, ma, cijelo Zrće o meni ovo bilo ekstremno baš dobro. I mnogo je bilo dobrih story time-ova, ali uglavnom da, na tom kanalu uglavnom pričam story time-ove, znaš, ono, ispričam nešto što sam radio ili kad mi se dešavalo ranije i zato sam bio u fazonu, kao, šta ćemo mi na podcastu da pričamo kad sam ja bukvalno, ono, skoro, mislim, nisam bukvalno sve, neke stvari, najinteresantnije story time-ove koje možda i vi znate, ne smijem da pričam jer, ono, ubili bi me ili bi mi uhapsili. Ali o, sam... zajeban je Čoda, troublemaker, kao... Pa ne, nije. Ja on god, on god. On god. On god, on god. Ali ne, nije zbog toga, nego zato što, ono, video sam neke stvari, razumeš, koje nisam trebao da vidim možda ili, znaš, doživio sam, naročito s bakom, razumeš, s bakom je život ono, buraz, ti misliš kao lagano, bleja, ovo ono, kupuje ti iPhone, Rolexe, ali brate, ima i
zajebanih momenata, znaš, ima ono, momenata. Ono, mora je klekne, puši kurac, baki je. Brate, kad je bila ona drama s Mitrovićem, Buraz, ono je bilo, imao sam baš pretnje, ozbiljne pretnje, razumeš, baš su bilo ono, ne, situacija. Ili ti je stizalo ne, i na poštu, a? To sam, mislim, eto, recimo, ovo, to je ekskluziva baš za Voštkast, mislim da nisam to pričao na live-u, imao sam situaciju, ono, zove me lik. Lik me zove, brate, u žiži drame, razumeš, i kaže mi u fazonu, baka, ne znam, teo to veće da izbaci neki video, i lik me zove u fazonu je, brate, ne mogu da dođem do bake, a ako mu ti ne kažeš, brate, zajedno ste u kurcu. Ako mu ti ne kažeš da ne izbaci ovaj video večeras, zajedno ste u kurcu. Da. Ja u fazonu, i sad ne znam da li me sprda lik ili šta, ja zovem baku i baka kao, ma lagano, te vraj, šta je susro? Ja, a ja, ono, znoj te vra, lije sa mene, ono, shaking rene, razumeš, ono, umirem. I on kao, aj, te vra, šta si usro, ti si sisa, idemo sa pun gas. Tako da, ono, ume da bude situacija, vrati. Dobro, imaš i ti situacije kad zovu, pa si ti fazom, aj, važi, boli me kurac. Razumeš, ima da, ti ima. Da bude ozbiljna situacija. Meni, znaš kaj fora, meni najospasnije situacije koje su se kao dešavale zbog mene, zbog YouTube-a, su kada snimim, ne znam, odim u grad i snimim, recimo, snimao sam ranije ono, kad su pijane ribe, da li je veličina bitna, sigurno ste gledali, i brate, i snimim to, i onda odem gajbi, izeditujem video, izbacim ga, i samo kreću da mi stižu mailovi, izbriši video, to je moja riba, ovo mi je riba, ili izbriši video, zvaću advokate, tužit ćemo te, kao ti si ovo objavio van moje dozvole, a buraz, kako dozvole, da imam bolju od toga da devojka sedi, to je kao da ja kažem, ljudi, ovo je Voška, svi sad snimate bez moje dozvole, a ja došao ispred kamere, ona stoji, to što je bila pijana. Pritom ti snimaš to... na Zrču po mraku, imaš flash, imaš audio, imaš da, sve. Da, da. Ne, s druge strane, ja kapiram, ti ljudi su bili pijani, možda u tom momentu zaista nisu htjeli to da urade, ja kapiram, ali realno, da, kad god mi ljudi pošalju lepo, jel možeš, molim te, dobišeš video, bio sam pijan, naravno, uvijek obrišem, razumeš, ali desilo mi se par ili puta bluraš, situacije, ili blurujem, da, i to, ali uglavnom obrišem jer kao, poštujem, naravno, ako ne žele da budu video skroz okej, okay. Ali desilo mi se par puta, bukvalno ljudi, ono, kreću da mi prete, kao, druže, ako ne obrišeš video, ono, bit ćeš u problemu, znam gdje živiš, znam ti, ne znam, razrednu iz osnovne lupe neki random info i kao ja sad treba da se uplašim i onda ja kad se to desi namjerno neću da izbrišem, razumeš, ima situaciju i to jer kod nas i dalje nije toliko ne znam da li vam se ikad desilo. Zakon kao neko da te... A šta ako te to Ljatif zove cijelo vrijeme i troluje? Možda ga nerviraš. Šta si rekao, da li se ikad desilo? Stigne ti na YouTube onaj kao privacy complaint. Nevjerojatno vam se nije desilo, ne snimate to toliko, ali... Šta neko ti je reportao? Reportujete neko i tvrdi da je to on u videu i razumeš, on može da te prijavi i ti YouTube ti pošalje, znaš, kao bukvalno kao mini tužbu. U smislu moraš da obrišeš taj deo. I ti ako ne obrišeš ništa se ne desi. Znaš, to ljudi ne znaju. I ja sam to provalio jer jednom namjerno nisam obrisao i ništa nisam ne dobio ni strajk. I onda kad mi se ljudi izgube kao druže, tužit ću te kao YouTube-u. Doći će kao uhapsit će te. Firma ono u Americi, brate, hoćeš boliti. Ali ima situacija, ono baš je bilo par puta. A misliš da je to sa Mitrovićem gotovo? Mislim, ono, misliš da neće kroz par godina samo neko da bude gurnut ni stepenicu? Neće, ma ne, pa ne verujem. Mislim, ljudi su baš pričali dosta o tome kao ubiće vas za par godina, bili ste svi u dokumentarcu, bili ste u distreku. Ima i on pozitivne strane od toga, izvuku i on dosta od toga, razumeš? Pa on jeste, je lik iz medija. Ali s druge strane, ne, čuo sam ja dosta tu teorija zavere kao neko sa, iz vrha države je rekao da to mora da stane, pa i Mitrović se povuko. Onda, znaš, moja neka teorija je da samo, ono, realno Mitrović ništa više nije imao od toga, izvuko je koliko je izvuko, baka nije mogao da nastavi isto da proziva nekog ko ne odgovara na prozivke i to je to. Baki su ostale te tužbe na koje mora da ide sad ono svakih mjesec dana ide na sud. Ili svakih dve nelje, možda i češće, da. I koja me u policiju mogu. Da, i to je to. Ali ja iskreno ne vjerujem išta sada se tu desi i dalje, da će sada ono, mislim, nema pojma. Ja iskreno ne vjerujem, naravno nikad se ne zna, ali sam tu u toj drami baš skapirao dosta kako ono ljudi funkcionišu I kako ljudi razmišljaju i da realno nije sve toliko strašno koliko delo je. Znaš, ljudi su svi pričali, brate, ubiće vas ono, to je to, navatavat će vas neko na ulici. Baš, ništa od toga se nije desilo, sve je okej. Okay. Sutra u novinama, čovje polomljene obe noge, znaš. Ne, sve je okej okay, i kao ništa se nije specijalno desilo, nije bilo, sem tih nekih kao eto pretnji, to jeste specijalno, stvarno jeste bilo ono heavy shit, bilo je baš ono trauma, ali kao, ono, prošlo je, i ono, što kaže baka, jebi ga, vrate, ima i loših strana kad se družiš sa mnom, nemaš, da budeš tu kad je lepo. Tako da, ono, tu sam ja malo se nešto iznervirao na njega, ali, ono, okej, okay, sad. Dobro, dobio znači, si Rolex. Nema više ničega, ono. Roli je na ruci. A nisam ga ponosao. Šta je bilo na kraju s onim likom što je snimao, kao te diss trackove za... Lomeni stiš, za Željka, onaj predsjednik ili šta već.
Nikola Čoveće, on je, brate, sad u eliti. On je sada u reality show ušao, ono, pa nemam pojma. Mislim, cijela taj Pink community je čudan, ono, svi su tu nekako, to sam provalio, baš su ono, bliski su, znaš, i svi rade zajedno neke stvari, znaš, i ono... I rotiraju se, ko je bio u zadruzi, sad su i voditelji se, na da, Pinku se, i na redu. I ne znam, ako neće da radi taj Nikola Čoveć, ako neće da radi zadrugu ili elitu, šta god, onda će da radi, lupam, editing za, ne znam, da. Ili će ovo. Da bude na redu neki voditelj. Ili će da bude na redu, to. Tako da, u suštini, to je neka kao mini sekta, nemam pojma kako bi to nazvao, mini neka ekipa, mislim, skroz je to okej, okay, ja razumijem to, oni su ono, drže se zajedno, znaš, naši su se i kao to je to. Znaš što da meni najveće, kako su njemu kupili odmah 1,000,000 followersa na Instagramu. Da, da, je svima. Meni to jezio, meni to... Ima 3,000 sutradan 1,000,000 cijela jedan. Da, ono, pa sam 16 lajkova na slici. Ali čemu to kao, čisto iz kompleksa da budu nad bakom u tom mislim momentu. Mislim da je to troll samo. Mislim da je to čak i troll možda bio, brate. A pa nije ni troll, nije ni troll. Kako opet kupiš 1,000,000 followera da ti ne rikne Instagram? Ajde ako si Ronaldo pa kupiš 1,000,000. Ali to, ali rikne ti Instagram u smislu neće nikom da izađe njegova slika nikad, ni na Explore, ni na feed, ništa. Ali realno, to svakako sigurno mislim da je bilo ono, teško naći odjednom baš, znaš, realno je sigurno ono, a da, ono, imaju oni love, realno, znaš, boli ih uvo, tako da su platili. On je bio nešto u Google-u, jel da? On je nešto kupovao u Google-u neke... Što je najveće, ja mislim da je taj info fake. Mislim da je to marketing, čisto da se ukinjas. Ja mislim da je on blefirao. Možda je probao, a možda nije uspio, ali ko zna. Ili je probao, ali mislim da je taj, jer buraz, iskreno, ono, da si cimaš baš do Google-a da bi baki ugasio kanal, je ono, malo čudno, ali... A svakako cijela ta drama, cijel taj period je bio mnogo čudan i realno to je, što je najveće, ne samo i Baki, nego i svima nama, kao diglo youtubere i influencere i taj neki svet na viši nivo, jer diglo svi ranking su vidjeli. System, da, svi su vidjeli to, kao bukvalno svi su saznali u tom momentu. Znaš, i to je samo možda falilo kao punchline, brate, kao što su Johnny Depp i ova Amber imali, brate, suđenje, tako isto da, nešto Baka i Željko. To bi, brate, bilo 100,000, 200,000 ljudi bi gledalo, pola milijuna ljudi bi gledalo, brate. Zamisli, buraz, da se to desi. Suđenje live, ne, ali live debata da bude. Ja bi buraz snimio ono... Ti kao svedo, 24 brate. Sata na sudu ili ono, šta nosite, koliko košta tvoj outfit, ono, pitam sudiju i ono. A ono, advokata pitaš, advokat, brate, kakav drip imaju. To bi bilo dobro i bio bi tu dobar content, ali da, ništa toga nije bilo, ali, šta, kažem, ta cijela drama je bilo ono i za mene mnogo, onako, stresna, najviše stresna, ali sve u svemu, mnogo mi je ono, otvorilo oči u nekim... aspektima, ne znam, skapirao sam mnogo kako neki ljudi razmišljaju, skapirao sam koliko u stvari često ljudi žive u zabludi. Znaš, ti istripuješ kao, realno, niko na Balkanu nema hrabrosti da krene na njega, i onda kad je Baka to uradio, ti skapiraš u stvari, kad uradi to neko iz tvog sveta, iz svog kruga, i čekaj se i ti malo uključiš u to, skapiraš bukvalno ono, sve je moguće, ne mogu da verujem da se ljudi toliko plaše, da toliko ono, nemaju hrabrosti, da se suprotstave nečemu, jeste da. On jak, ne kažem ja, naravno, jeste rizik. Dobro, ali ne može on tek tako sad tebe da ugasi, brate, bez nekih, ono, mislim, ni on, ono... Nije može sve realno. Ma da pazi, pa može, bro, oni su Baku ugasili na osnovu copyrighta, tako da, ono, brate, to je bilo ko baš... Brate, može, razumeš, ja mislim da samo tu obojica izašli sa tim nečim, bilo je vatreno u startu, mislim da su obojica sa biznis strane skapirali, obojica su doktori svojih show biznis momenta i sfera, shvatili su gde je tu možda se izvuče maksimum, nije bilo namešteno, ljudi tripuju da je bilo namešteno, nije da, bilo namešteno. Da, ljudi dan danas pričaju kao, Matevra fake drama, a Baki ugasili kanal. Se dogovorili, da. Baki ugasili kanal, Baka ima ono bukvalno screenshot, imaš ono screenshot i pokazuje ono, nema kanala. Mi je padao, ne? Ne, i imaš screenshotove. I bukvalno ljudi dalje tripuju kao, ma, tevra, to je bila fake. Dobro, kanala nema. Tad u ovom momentu kad si ukucao Baka Brasa, nema kanala. Dobro je da taj kanal uopšte radi sad dobro. Bro. Da, vratio ga je, ono, hvala Bogu, i to jedva. Bilo je baš cimanje, ono... Jer, znaš, to jeste malo smor za nas. Mene isto to, ne, recimo, mnogo stresira kao kad imaš posao... nekoga ko se bavi YouTube-om ili Instagram-om, šta god, što tebe kad ugase, znači ako, kako god da se desi slučajno, ne znam, šta god, ima situacija kad se ono, bukvalno da desi se random, dobiješ tri strajka. Kao Šarke što dobije tri strajka, odmah mu ugasili kanal. Da, ti nemaš koga da cimaš. To je realno baš smor, razumeš? Mani su skinuli isto profil, ono, samo preko noći. Ono. To ti kažem. I ti, brate, moraš da, razumeš, šalješ prvo botovima poruke, pa onda ovom, pa onda... I ti možeš možda da dođeš baš do nekog, ono, tamo lika koji živi u LA-u, pa da cimaš pa njega. Pa dok on ugati nekog da dođe, pa, da ti dođeš na red ali bitnosti. Ali, buras, to je toliko za... A ti onda skapiraš koliko smo mi u stvari svi Karine. Znači, to, tih Bakinih 2 miliona, on je najjači buras kod nas i opet je Karina. YouTube boli ih uvo, te bro. Oni
zarađuju milijarde od ovih tamo Logan Paula, ovih KSI-a, njih boli uvo za Balkan, brate, realno, oni nisu, niko se nije iscimao, brate, da dođe da kaže iz YouTube-a, ovo je ozbiljna situacija, na jedan od najjačih likova, bukvalno s Balkana, ono, Mitrović milijarder, je ugasio kanal ovom liku za strajk, ajde vidimo šta znaš, ne, brate, je, oni su to pustili da ide standardno s onim togom i onda skapiraš, znaš, to me onako isto baš ono humblovalo, spustilo me malo na zemlju i skapirao sam realno, brate, ja da izgubim ovaj kanal i to i meni da se desi, ja bi bio Karina isto, mislim, ja tehnički jesam onda kad zavisim samo od toga. E, okej, okay, mogo bi da uradi malo diverzifikaciju rizika, naučio brat novu reč, da, brate, radim neke druge stvari, znaš, da odradim malo, da probam da nađem posao u nečemu drugom, znaš, da vidim kako bi bilo. Pitali smo to Billy Jacksona, to je bila ona tema aktualna, znaš, ono što su, to je bilo ono svuda na BBC-u, CNN-u, osvuda, kao ona vez da će kao neki sunčevi zrak, nešto, da prdne sunce i da poremeti planetu i neki magnetni tok, šta god da je. U suštini, poenta priča je da će internet da nestane, ako se to desi, i da postoje pretnje da se to dogodi, kao na svetu fazom godinu dana, dve godine. Razumeš, i zamisli sad rikne internet, to stvarno hipotetički može da se da, desi. Da, mislim, ja ne vjerujem da može ikada da se desi da net pukne. Dobro, čime bi se bavio da sad rikne tako TV, da rikne, da ne, iz kogod nekog razloga, naša tehnologija više ne može da isprati to i sad nema interneta, nema TV-a. Čime bi se ti sutra bavio? Nemaš Instagram, nemaš internet, razumeš? I da, to je dobro pitanje. Mislim, to je fora, razumeš? Ja sam baš dosta razmišljao o tome, naročito u poslednjih ono, godinu dana. Ali da bude na bum, ne kao razmišljaš tome. Ja znam. Sutra jave, puca sve, nema ničeg, šta radiš? Započeo bi samo neki svoj, ali ne mogu to da ti kažem na bum kao konkretno, zomo znam da bi radio... Bi radio follow za kola. Kao radio bi kao svoj neki posao u smislu... Radio bi one magnete za tablice. Započeo bi nešto, u suštini sigurno bi bilo nešto gde bi probao da radim što manje, da samo outsourcem i da radim, da bude pasivni. Prvo bi radio naravno prvih par godina ko lud i onda bi gledao samo da to je u suštini to. A sad, šta je to tačno, morao bi da zamislim, jer sve što trenutno zamišljam, uključuje internet. Ništa nema da zamišljam kao da nema kad ne bi bilo neta, razumeš? Sad kad bi razmišljao ovako baš, verovatno bi bilo neka prodaja, razumeš, neka prodaja koja bi uključivala opet marketing, jer mi je marketing brda zanimljiv ovako, zbog svega što sam krenuo. Kao išao bi sales, kao neke pozive ovo. Kao radio bi marketing generalno mi je mnogo zanimljiv, zato što je u suštini marketing je ono, prodavanje magle. Ti moraš da znaš samo, mislim, nije, ali realno skill. Jeste. Ti moraš da znaš kako da prodaš ljudima nešto, da ih uveriš da je to nešto zaista vredi. A nije prodavanje magle, brate, ti zapravo trebaš da ubediš nekoga da kupi nešto stvarno. Da, ali jako često marketing mora da bude takav da čak i ako usmerite to možda zaista ne vredi, tako da ti probaš da ga prodaš. Naravno, razumeš, naravno, na to naravno. Mislim. Dobro, prodavanje dobro, magle u tom da. Smislu. Ti moraš da znaš kako da ubediš tu osobu, kako da ona to kako da joj se svidi. Kako da izazoveš potrebu da za taj proizvod. Tako je, i kako da neko to zavoli. Tako da to mi je baš zanimljivo, znaš, sada kako ono gledam svoj neki život na YouTube-u i to kako ja sve više realno prestajem da snimam, znaš, onda mi je zanimljivo da gledam kako bi se ja snašao u tom nekom svetu marketinga, pa radio bih, znaš, probao bi da ono, snimam možda, nemam pojma, da ja se bavim tim reklamama, marketingom za TV ili nešto skroz deseto, tako u suštini da bude marketing. Mišli da bi TV preovladao ono, da se to desi? A da nema neta, da, naravno, ali ono, nešto novo bi izmislili, opet, pojenta je da net je sad toliko jak i realno, ne bi mogli da nas vrate, brate, da izvišite. Ja ne mogu uopšte da zamislim. Ja ne mogu da zamislim, realno, nema šanse. Nema, ne bi mogli da nas vrate na kao raspored, ono, da gledaš u sedam, tako to. Da, nema šanse. Samo biti, morao bi, brate, za dva mjeseca bi se svi vratili. Niko. Ne bi gledao. Brate, našli bi drugu za animaciju, nema kenjaš. Kao što su ljudi nekad, nego mi smo baš razmaženi, smo toliko se oslonili na to, kao da je to apsolutno i tako je. I fun fact, bukvalno danas sam pričao sa, mislim, skroz ono, neka random tema, ali pričao sam sa ženom koja prodaje gume nebitno u kojoj firmi i trebaju mi nove gume sad za auto, zimske, i ja nešto pričam sa njom i nešto se posvađamo zato što ja vidim da ona hoće mi uvali gume, nebitna neka priča, i pozovem ortaka posle i u suštini hoće mi proda gume koje su jako stare. I gume su fazom 2018, sad će 2024, znači 6 godina stare gume. Godina stare gume. I sad, ja sam proverio s tim drugom koji ono baš cima za gume i to. Ne, nije tu otišao i sad i Miha, još jedan ortak, Mića opazao za njega. I on mi je rekao, brate, gume gube svojstvo, znači smesa se pokvari skroz ako dosta vremena prođe. Neka sad tu fora ima, nemam pojma ni ja, u suštini smesa se menja. Zapravo, i kad voziš ne, ali gume su nekorišćene, samo su nove, ali stoje, razumeš, da ne dužim temu. I poenta je da sam bukvalno ja uzeo to i proverio na netu, razumeš, i stvarno je, istina je, kao potvrdio sam info i zovem ženu i kažem joj, gospođo, hvala, ja neću te gume. I ona krenula to da se zvađa, stvarno, ko ti je to rekao, nemaš ti, nema pojma. A žena, čujem da ono, ima oko recimo 50 godina, 45,
da prodate jer vam je to posao. I ona izgorela. Šta ti znaš, ti si mlad, ovo. Ali realno, mi kao nove generacije imamo tu prednost u odnosu na starije. Jeste da, da, znam da ono dosta ljudi proziva, klinci su debili, ovo ono, i ima loših strana mnogo, ali dobra strana neta je ta što ti možeš sve da proveriš. I mi sve znamo, razumiješ, ja sam proverio odmah, javio je, i zato mi se to mnogo sviđa, kao ko zna šta će biti tek, znaš, za naše klince i to, kad sve možeš da proveriš, sve možeš da odmah vidiš kako je, šta je. Slažem se. I znaš, i onda je sami dobro, ti sam, ja brate, uspešan, razumiješ, ja sam batalio školu, ništa nisam učio, da sam ovo uradio u 80-ih, ja bi prop. Vi ne bi sad mene zvali na podcast, nego bi, ono, ne znam, šta god, bukvalno bi samo molio bi vas za dinar ispred ovdje. Vi da bi vam zvali, ljudi, dajte dinar. Ali ja, s obzirom da je 2023. i da sam ja napustio školu, mislim da sam išao 10 godina u srednju školu, meni srednja škola nije bila potrebna i da sam došao ovdje gdje sam, stvarno pokazuje da imaš te poslove kao, ne znam, programiranje, grafički dizajn koji ti sam možeš na netu da naučiš čak bolje nego u školama za to. Naravno, za neke stvari potrebna je diploma, uvek ista tema, ne mogu da kažem, to svi znaju, čuli smo tu temu milion puta, ne možeš da budeš doktor bez faksa, logično, ne znam, misli da treba te operiše neko ko je naučio na netu kako da iseče srce ili šta god. Moraš da, za neke stvari moraš, ali realno za neke stvari no, možeš sam da naučiš bolje. Ali imaš oni kao surgeons simulator možda naučiti. Imaš onog, znaš ono sa hemijskom kad ga pecneš i krene razvoj. To, onaj tweezers, mini klip, onaj game, brate, kada gledaš kad seckaš. Ali nije, na primjer, to što si dao sad taj primjer za gume, ja mislim da realno možeš to da i bez interneta, samo treba da nađeš knjige za to i onda da čitaš po knjiga. Pa hoćeš, sad ćeš naći cimanja, knjigu za njega. Ne, više, to je primjer samo kao, ja mogu odmah da proverim, razumeš, za sekund dok pričam s njom mogu da je stavim na speaker, aha, okej, okay, kucam gume, e, hvala, neću gume, čao. Razumeš, znači, primjer koliko je internet jak. Ima, da. Realno je prejak, možeš ti, naravno, morao bi da prekinem poziv, da zovem drugog. Ali druga. Ali imaš i loše stvari iz toga, što ti možda uđeš u prva dva videa koje će ti reći da je dobro, ali lik nema pojma, kao Lazar Filipović što priča za kreme deci. I odu pa, namažu se, završe... Ne, a dobro, to je opet stvar zdravog razuma. Ako si ono, i ole normalan i pametan, vidjet ćeš, e, okej, okay, ovo ima, mislim, brate, realno svi sve tražimo na netu. Logično kad uđeš na, ono, ne znam, neki sajt gde piše, ono, e, Milica je 4 km od tebe, logično da ću dati, dani, mislim, što da se, ali kao, znaš, imaš neke sajtove za koje, ono, vremenom vidiš da su legit, kao, ne znam, onaj WebMD, na primjer, kad gledaš, ono, neke stvari. I tu ili uđeš da na YouTube kanal nekoga koji se bavi samo reviewima guma, kola, automobila. Da, na primjer, to, ali opet, s druge strane, uvijek ćeš proveriti ono, imat ćeš drugo mišljenje, ne možeš da, tako da zvaću i drugove, naravno, i ono, proverit ću s ljudima za koje znam ovako iz pravog života i iz stvarnog svijeta da se razumeju, tako da ono, proverio sam u suštini i više izvora mi je reklo, e, to je to, gume su loše da ih uzmeš ako su 2018, 6 godine su stare. Tako da, ono, nemam pojma, mislim, samo primjer kako ja to može da... Znaš, random mi se desilo, pa kao setio sam se. A čime se, brate, jesi imao period kad si krenuo da snimaš za YouTube, ovaj, učimo to tačno kako i kako je to počelo, a me više interesuje... A vi se niste spremali, jel tako zvala? Ne. Za ovaj podcast. Za ovaj smo rekli, brate, da ćemo freestyle, da, laga. Da bude iskreno, brate. Svi misle da je freestyle. Slušaj, ovaj, moje pitanje je, kako se zove, ne znam koliko ljudi, ne znam li si ti to pričao ranije, kako si počeo s YouTube-om i kako je nastala ta cijela želja i to. Jesam. Ti si bio profi, ima to, ja mislim, u par isto podcasta nekih u kojima sam bio. U Fusanu igrao sam LOL, ali već i pre LOL-a malo sam ja krenuo izlazim na ulicu sam ovako u Knezu nevezano za kamere i da startujem ribe. Znači ja nisam imao nikad devojku ono do 2000, ne znam koje, 16. godine. Imao sam ono nešto u osnovnoj školi. I onda je bio jako jedan dug period kad sam igrao LOL, ono no life, ovo sam bio sam ono Diamond 1 u sezoni 3, što je bilo baš ono te, u stvari sezoni 4, nema pojma ni ja. I baš sam se ono cimo oko toga, nisam izlazio iz gajbe, skapirao sam, evo, a s kojim ciljem? Da što ti je fan, ja si mislio da ima tu negdje budućnost? Da, sad ću ti dođem do toga. Evo zašto te prozivio da prekidaš. Što si retar, kreneš jednu temu, krenuo si u knez, kako muvaš ime, vratio si se na loš. Pa da... A što ne znaš, nemaš tok, linearni tok misli, jer si debil, razumiješ? Ne lupaj, mora pa... čovjek da te usmerava, ajde nastavi. Ti si ti retariran, ima tok, samo nisi pustio da kradiš više. Pusti mikrofon samo malo, ne vidi se glava. Ili se ti ustani dalje? Ajde, evo ovdje je dobro. Top. Da, i onda sam, znači bukvalno sam bio u fazonu, e, okej, okay, mogao bi da zaista da probijem strah koji imam od toga da prilazim devojkama, znači to je poenta. Vidiš, a šta je bilo s LOL-om sad, druže? Rekao si daj me Dijanka, krenuo si LOL-u, vratio si se na knjez. Ne, rekao ti igrao sam LOL, ma, nisam prse, izlazio. Nebitno. Lik je debil. Nebitno. I u suštini nisam izlazio zbog LOL-a, to je poenta, nisam izlazio iz kuće, nisam pričao sa ženskim rodom, znači nisam imao kontakt i bio sam u fazonu, ajde, da zaista vidim kako je. Probao sam, vidio sam da imam strah i onda sam rekao sebi, e, okej, okay, aj mogu bi zaista da krenem kao da probijam taj strah, da ono,
idem glavom kroz zid i da bukvalno prilazim devojkama na ulici i da probam da ono malo se socijalizujem, znaš, da ne znam, startujem, da gledao sam na internetu kao kako ljudi ima Ameri neki to radi, to pick up community. Imate community na Facebooku, ili tako? Ti si učlanio s njima pa si krenuo da radiš. Da, ima i, ne, ali sad ćemo dođemo do toga. I onda sam ja bukvalno bio u fazonu, moram da probijem taj strah, jer ja sam se toliko ustrojio, ja nisam smeo, vidim lepu ribu u knezu, ja ne smem da i priđem. Znači, što ja te uhvati kao ono, srce ti lupa? Pa kao, mislim, to se zove socijalna anksioznost, realno, nema sad nekog kao, nije to, to svi imaju, razumeš, to imaš i ti, ima i on, ima svako to ima, realno. I sad, u zavisnosti od toga, naravno, koliko si socijalan u svom životu, kako odrasaš, to ti je to manje, ako si mnogo već, ako si išao u školu, ja što nisam, ako si bleo s ljudima, ako si imao takve neke grupe, negde tu oko 2000, ne znam koje godine, 2000 možda 9. 10. kako sam ja krenuo da idem u igronice i to, tu je sve prestalo, znaš, samo sam bleo po igronicama i tu sam se eventualno družio i online, kad sam igrao kući LOL i te neke stvari. Ja sam skapirao, ok, moram ovo da probijem, krenuo sam da izlazim, nisam, bukvalno 3 mjeseca nisam smeo, ali sam izlazio svaki dan, baš sam se cimo, ono, sećam se, znači 3 mjeseca sam ko lud svaki dan izlazio, vidim neku lepu devojku i sam, ajde sad ću, barem da je kažem čao, ništa, znači zaledim se i ne smem. I onda sam slučajno jedno dana video lika koji je startovo isto, znači lik bukvalno drži časove u tome, ja šokiran, ja gledam i dva lika startuju ribe i jedan ga gleda, kao, ajde idi, ja gledam i lik zaista startuje i ja kad je završio, ja priđem njima dvojici kao, jel vi kao radite pick up? I oni kao, da, evo kao start. I onda sam ja skapirao da ima ceo community kod nas koji to radi. Fun fact, i Teša Tešanović je tad to radio i tako smo se Teša i ja upoznali. Ja Tešu znam tako. A on držao časove ili je došao da uči? Ne, Teša je samo došao. Ne, došao je samo da uči. I što je najče, bio je mnogo dobar. Znači, Teši na riz je ono god tier. Ljudi to ne mogu da poveruju kad im pričam. Teša je startovo ribe, ono nije imao problem nikakav da priđe devojci. I meni se to mnogo svidelo kod njega, bio mi interesantan ovako kao pojava. Ljudi, hvala vam stvarno što nas pratite. Nemojte da mislite da ne gledamo vaše komentare. Naprimjer da Pajković mnogo prekida ljude i goste, a Michael da malo priča. Tako da evo, napokon čućete Michaela da kaže nešto. Ja bih samo htio da vam kažem svima da... Što ćemo s Piratinom radim? A što opet, brate, to radiš, a? Kako da ne prekidem kad igramo Piratinu na MyStake-u? Si lud? Dobra, ajde, reci, Michael, objasniš kako se igra. Uđete u MyStake, ukucate promo kod Voškest, uz koji dobijete 10 eura da igrate Piletinu. Svaki put kad podignete Piletinu ispod lonca umjesto ove koske, vi ste poduplali svoje pare. Samo za prvih 2000 koji se registruju. Na promo kod Voškest dobit ćeš 10 eura. Bio je sa onim, znaš ko je, ti ga znaš, vaj ga zna sigurno, onaj Peđa Gnjatić, znaš onog lika, onaj ćelavi, što je bio, rizuje ribe, što je snimao, evo on je to prvi krenuo da radi, što je imao, što je imao kao kurs svoj, da, on, Teša i on su bili zajedno, razumeš, i kao startovali, i taj lik, ono opet, ja sam bio u fazonu, brate, ako ovaj lik može da startuje, moram ja, nešto nije u redu sa mnom, i nastojio, i onda sam bio u fazonu, ok, uspeo sam tu par, da skratim priču, da ne bude ono 6 godina, ali uspeo sam tu, ćeš, ne želimo, ok, onda sam tu vremenom, znači, kao bio u fazonu, ok, ajde, pitaću ovog lika, mogu ja da dođem kod njega na čas, on mi je rekao u fazonu, može, čas je 2000 dinara, ja, brate, u tom momentu, ono, nisam imao 200 dinara, jedva sam, sećam se, brate, da je, ono, išao sam bukvalno do Kneza busom i nadao sam se da ne uđe kontrola, baš sam, ono, bio u to, to je bila 2015, ono, baš sam bio u kurcu i, ono, radio sam neke, prodavao sam neke sigurnosne kamere u Ušću, ono, za, bukvalno, plata mi je bila, ja mislim, oko 15.000 dinara mesečno, znači, baš ono, sranje, što je, a part-time job. Pa nije bio, radio sam ono, ne, radio sam mjesečno, imao sam ugovor i sve, ali to tamo sam radio 3 mjeseca. Uporedno igraš LOL, ne ideš u školu i zarađaš da, ne idem da, ne idem u školu, igram LOL i to radim. A su ti pritisli tvoji, bili u fazonu, aj kad ne ideš u školu, radi nešto ili si sam bio? Ne, nisu, što je najveće sam sam, ali ono, doći ćemo i do toga, to je isto mnogo bitna tema i ja ovdje sad, razumeš... Nikad ne moraš ništa da pitaš, on sve teme će sam da prođe. I ja bio u fazonu, okej, znači kao, sve super, tad sam radio, razumeš od toga, ali živeo sam bukvalno tih 15.000 dinara i tu sam malo po malo krenuo i da komentarišem, ali sam skapirao, moram da probijem taj strah. I onda sam krenuo da startujem ribe, taj lik koji bukvalno drži časove mi je pomogao i rekao kao, ajde, kao, hoćeš časove, rekao, nemam pare, on kao, nema veze, ajde dođi, kao, i ja dođem s njim u Knez i on kao, e, okej, danas nam je prvi čas i ja kao, šta radimo, kao, dođi vamo sa mnom. I on startuje neke ribe i kaže, e, ovo je Danilo. Ja, buras, nikad to ne zaboravim. Ja se, mislim, realno zvuči smešno sad, zato što ono, ja sad, znaš, startujem ja, ljudi u Knezu, znaš, došao sam mnogo daleko, ali taj dan mi je bilo, brate, ja ono, znači, znojim se, sećam se da sam bio u fazonu,
au, brate, umreću s to, ali ono što je najbitnije od svega, što bukvalno u tom momentu skapiraš, e, ništa se nije desilo, razumeš? I mnogo likova ima taj problem, splaši se, a startuje ribu, ali kad zaista to uradiš, skapiraš, e, ništa se nije desilo, nisam umro, nije mi lupila šamar, nije se smejala, znaš, ti zamišljaš najgori scenarij. Možda si još čak i svido, možda imaš i šansu, brate, to, da izađeš. I ja sam bio u fazonu, brate, je li moguće, ja pričam s ribom, razumeš? I tad, u tom momentu kad sam skapirao, e, ništa se nije desilo, i onda sam krenuo, onda mi je rekao, vidiš da nije bilo ništa, kažem, brate, ovo je do ja. Smo startovali dalje, ba, priču jedne ribi. I tad u tom momentu nisam imao Instagram, to je, pazi, 2015, ja nemam Instagram, ja pitam devojke ili za Facebook ili za broj. I ona mi daju broj. Znaš, ove mi je lik rekao, uglavnom, pitaj broj, jer to je mnogo intimnije, možete da se dopisujete na WhatsAppu i sve, mnogo je bolje nego ti da Instagram ili Face, to, znaš, ono kao, to je nebitno, znaš, dodate, znaš, možete da se dopisujete, ali broj je uvijek mnogo bolji, intimniji i sve. I tu sam ja malo startovo, ali opet sam, znaš, osjetio sam da moram malo duže da to radim, da bi imalo smisla, da bi zaista probio taj strah, barem par mjeseci i to. I onda sam bio u fazonu, ok, realno ne moram samo da startujem ribe, neću da mi se sad cijel probijanje straha vrti oko toga, ajde da krenem da ono, intervjušem ljude, radim ankete, video, znaš, mnogo mi je bilo zanimljivo da gledam kako stranci to rade i bio sam u fazonu, mogu bi ja da krenem kod nas, niko to tad nije radio, bilo je posle par ljudi koji su ono krenuli. Tad si transitionovao na YouTube i to su, jesi dalje bio lol? Kao ne, i dalje sam bio lol, ali ja imam te snimke, razumeš, koje niko nikad nije video. Ja to ne smijem da izbacim, razumeš. Zbog YouTube? Zbog sebe. I bio sam u fazonu, ne, ja sam naravno planirao jednog dana da to objavim na YouTube, ali realno mi je ideja bila, brate, probit ću ovako strah, ovo je do ja fora da ja probijem strah, možda jednog dana izbacim, možda ne, jer ono, imaš, ako izbacim, imaš da pogledaš kako si, kako imaš, si to uradio. Imaš te moje klipove, mislim, ja ih imam ono na drive-u i dan danas, ne, koje ću seri, možda jednog dana da izbaciti. I te vrat, znači, ja startujem ribe i ono, dolazim, znaš koliko je cringe, ja startujem, ne znam, neki par i kao pitam ih, čao, šta mislite, ko više vara, muškarci ili žene? I onako, naravno, sad kažem, lepo, tad sam zamuckivo i sve, nisam bio toliko, ja sam vežbao na dikciji, elokvencije i sve, i ja pitam to i oni mi kažu, pa žene. I kao, dobro, to je to. I bukvalno cringe, ono, ja kao ostanem samo ovako na kameri, 3 sekunde, lajkujte video. I to je to, cijel klip, ja završim. A ko te snima, Keva? Ne, u tom momentu me snima Orta koji igrao sa mnom LOL, jer nisam imao ono, nikoga pored Baka, ja, mislim, se znamo, ali ni tad nismo bili toliko dobri, i kao, niko nije imao ko da me snima, razumeš, nisam imao kamermana da plaćam, logično, i snimao sam sve telefonom, bilo je ono, aj, snimaš me, i mikrofon sam neki našao, ono, ne kupio ga na AliExpressu za 10 evra, nešto sam, ne, nije bilo ni 10 evra, bilo je prejeftino, jer tad, ako se sećate, tad je AliExpress, nije ti naplaćivao poštarinu, i buraz, ako poručiš nešto za 150 dinara, stigne ti, zaista platio 150 dinara, to je bilo ono, ope, i vrate, i ništa, ja tu krenuo tako, i već sam se tu malo oslobađao, razumeš, i bio sam u fazonu, okej, ovo ide zaista ekstra, zaista imam okej fazon i stvarno mi ide dobro, i nastavio sam, i baš sam srećan sam to uradio, jer ono, da nisam, bukvalno ne znam kakav bi mi bio socijalni život, ono, bio bi dalje u gajbi, ne bi izlazio, ne bi brate, toliko to bio odmah. Te igrice su, znaš kako te ubiju? Ubiju te igrice. Ja da, znam da, zbog Kantera, to je ono... Pa ti si igrao brda, da. Ja sam isto... A ko je veliki, E, si vidio kako sam ja izgledao na lično? Vi ste vidjeli kako sam da, ja izgledao? Ne, Michael puca se heroinom u svojom. Moraj ono. Sad ubaci Michaela. Ono, ubacite sliku. A ne, meni je to, izvim što prekide, meni je to mnogo nepoznat kao osjećaj i taj koncept da imaš stvarno anksioznost kad trebaš nekom da priđeš. Nekako, ja sam imao to, brate. A ti nisi imao to nikad? Nisam nikad. Nikad nisi imao to kao. Ne znam da li je to možda zato što sam trenirao hip-hop ili tako nešto. Imao sam javne nastupe, ono još 12-13 godina, brate, on je izlazio. Mislim, gledaj. I devojke samo su trenirali, onda nekako mi ono, naš. Ali gledaj, sve zavisi. Ti ja da odemo, lupam, u Miami. U Miami sam bio, ribe zvone. Ono, znači, ubica kako izgledaju, realno bila bi ti frka da priđeš ribi. Ali bih mnogo, ne znam, nemam tu barijeru, brat. Čekaj, ali ne samo mi, to. Ne možeš da nemaš barijeru, barem da malo osjetiš, znaš, ti ćeš krenuti. Ali ne, to je više kao, da, ne znam kako ti objasnim, ja iz tvoje priče kapiram da si ti stvarno imao blokadu, brat. Blokada, ti ful, ima čekaj. Ono, bum, brat. Ali tebi nije. Ta blokada nije jasna, ali kapiraš, svi to imaju samo na nekom nivou. Imaš i sad i ti, ali malčice to, pipneš. To mora da postoji, ne da. Moguće, to je kao ljudi kad dođu pred kamerom, ne, koliko god se. Da si navikao da se snimaš, uvek imaš taj, jeste, makar jeste. Jedan. Da, ali ne, ja hoću kažem da nikad nisam imao taj, blokadu, nisam da. Imao tu full blokadu da... Ja sam imao, meni je to bio nekad stres, baš dugo. To ti kažem, ali to je samo zato što ti nisi toliko dugo, znaš, ti kad ne treniraš jedan mišić, on će vremenom da atrofira, naravno, logično ti, naravno. Ako dugo ne radiš nešto i ako dugo ne izlaziš i ne pričaš s ljudima, ja sam u LOL opet pričao, ali to bilo sa saigračima, ne bi bila meni frka, da. Verovatno da ja pričam s nekom devojkom, ako zna u da baci ulti sa Leonom. Tako je. Ali, brate, životne teme nisi mogu. Ja to jako poštujem, zato što nisi kompleksaš, brate, znaš, mnogi sad da su na tvom nivou i da su stvarno imali isto
tu blokadu, bili bi fazon, ma ja sam uvek ribe cepo, razumeš ovo. Da, ono. Da. A ti, brate, otvoreno pričaš i vratno ćeš sad isto da dotakneš možda neke klince, mislim, koji su ono 14, 15, 16, 17 i do 20 godina, brate. Izađite u knez, da, izađite u knez, brate, ono, startu ribu u klubu, šta izađite god. Izađite kao, stokujte ribu i kao, pratite jednu kuću. I zamisli, zamisli onih 20 klinaca i ukreću po klubovima da ludi. Znaš što meni, brate, jesi ti gledao, ja sam gledao strance koji su radili to kao na YouTube-u, kao tutorial kako da priđeš devojici, kako držiš konverzaciju, small talk i to. Ja da, sam da, to gledao, meni to sve, bilo bitno. Oni se zovu, ako neko hoće pogleda, imaš kao RSD, oni su Real Social Dynamics i oni bukvalno imaju ono kao, mislim, sad su ušli malo onako sektaške priče, ali ranije su imali baš ono videe, pa mislim imaju neke, zato što su prešli, jer ne možeš ceo život da pričaš o tome i oni prodaju programe kako startovati ribu, ali ne možeš to da uradiš 600 puta i onda moraš da pređeš na nešto što ti daje nepresušan izvor novca, a to je self-help, razumeš, self-help, ceo community taj je, brate, uvek će da ti kupuju, ne znam, ti izbaciš neki program, oni će, brate, svi da pokupuju zato što su u fazonu, u ovde možeš da naučiš kako da budeš miran sam sa sobom, u ovaj neki kurs sad za meditaciju, u ovaj neki kurs kako da brže čitaš knjige, znaš, i ti ćeš sve to da kupuješ ako si u tom community, jer, znaš, sve to ide. Ali ranije sam gledao, brate, imali su videe i zaista su mi pomogli. Jer, znaš, ti neki videe ti pokažu da zaista on kad startuje, ništa se ne desi. Lik startuje ribu, sve je super, ono, normala, priča sa njom, čak ti pomogne da ti realno, kad imaš tu blokadu, što kaže vaj, full kao ja, ti nekad moraš da isfejkuješ prvih par puta. Znaš, uvijek je najbolje prići autentično, ali jebi ga prvih par puta, možeš, da se pomirimo, zvučaće cringe i ti ćeš morati da priđeš libi da spremiš neki pick-up line. Razumeš? Ja ih imam milion ono, od ranije i na streamu ih često bacam. Primjer radi, ne znam, dođem ribi i kažem joj one cringe fore, znate, ono, e, izvini, jesi ti... Ne znam, e, izvini, ja mogu da te pratim. Bolelo, te bolelo? Kao... Ne, ali to su baš poznate, ali ja imam one koje... Evo, sad ću da ti... Imam notes. Ti malo kao, ti ispadneš iz bombonice slat kišu, kao, dakle, ti ispala slat kišu. Ne, ali to je cringe, to nikad ne treba kažeš. To je baš, ako ćeš da zapamtiš neku... Ne, rekao si da su cringe neki u početku, kako... Dobro, da, i to ako ono, priđaš i sa tim, okej. Okay. Ali evo, gledaj ovo. Ne znam, Liki ima listu, naš koju listu imam. Ajde, pročite 2-3. Pročitaj nam 2-3 tvoje pick-up line-a najjače. Najjača neka. Ne može ovaj smeh. Liki se bori, ko je manje cringe, ko nam ti se. Čekaj, evo. Nisam Juri Gagarin, ali bih proleteo ceo svet sa tobom jer si raketa. Declined. Koja riba će da kaže ovo je baš gasti? Nisam Mike Tyson, ali bi te grisnuo za u. Ne, brate. To je dobro. Ali ne paraš, to ribe ne znaju ko je Mike Tyson, buraz. A znaju, buraz. Pa ne znaju ove koje muva baka i guh. Guhnulo. Ne. 14 years. Šta je to bilo? Ne, jel znaju koji išta za to? Za šta? Guhinulo. Za guha, ništa. Snimili su ono TikTok. A to je random fan i... riba neka. Da, verovatno. Ne, nešto i da znaju se od ranije. Snimili su TikTok. I to je to, i ono, ljudi su im vrištali samo od smeha i kao, to je to. To još neki, što si stao? Da još još? Hoći ajde, još, ajde. Ajde, ajde. A mislim, ima to na mom streamu već, pa zato. Za Tyson je dobro. Mora nađem neke dobre. To za Tyson je zapravo gas. Riba koja je skapira, onda je već korak ono kao do jaja, kao to je već plus. Jel znaš iz koje poze se prave najlepša deca? I riba će kaže, ne, pitaj roditelji. E sad, ako nema roditelja, to je malo smor. Oh. Se dogodilo da kaže da nema. Jeste, jedna par riba mi je rekla kao, ja nemam roditelja. Ali to je ribe isto troluje. Ali opet su je napravili. Dobro, onda nije najlepša, jebi ga. Da. Mala, jesi ti batak, jer mi se kara batak. Dobro, to je loš. A nekad nisam, te... nisam meteorolog, ali bit će vlažno kod tebe večera. Oh! Oh God, bro, oh God. Ligi, bre, moštio s vam svan. To je dobro. Brate, znaš što, najče neke ti najgori pick-up line-ovi, najcringe koji su čuli hiljivu puta, ako si ono fan i smeješ si, ako je popuštena atmosfera, samo probiju led ako ništa. Ne, da ako pričaš s ovom forum, bit će vlažno kod tebe u knezu i prvi put vidiš ribu. To je kriminal. Treba te prijave i da te uhapse, realno. To je, mislim, očigledno. ali možeš da ono, zapamtiš neke fore u fazonu, ne znam, vidio sam te juče u Maxiju u delu gde stoje slatkiši i sad zvuči cringe kad kažeš, razumeš, kad ono, memorizuješ ali, to. I kao robot. Ribe vole. A nije da li voli ili ne, ali jednostavno moraš da se pomiriš sa tim da neke ribe će da kažu ekstra fora, a neke ribe će da iskrinđuju. Znaš, realno to sam isto shvatio. Ali da li red flag ako kaže da je ekstra fora?
Pa nije, što? Ona može da bude u zonu, au, koliko je cringe da je smešno. Da, možda kao niko nije bacio, potrudio se. Lik je ladno ovoliko retardiran da je došao i ovo rekao, WTF, ja ću vrišati od smeha s onim likom. Ajde da vidim šta još ima kod njega, znaš, može da bude i to. Tako da, meni je cijela ta tema i cijel taj community, ja bih mogao bukvalno 3 sata pričam samo o tome, jer prezanimljivo je i zaista imaš ljudi dan danas koji to rade i mnogo je zanimljivo zato što stvarno ima brda likova koji ono, kojima je to pomoglo. Meni, recimo, je to promenilo život i pomoglo mi je da krenem da radim YouTube, krenem da pričam s ljudima, znaš, da razvijam neke odnose i veze i prijateljstva koje nikad ne bi. Jer to ljudi razmišljaju na tome kao ostane samo na devojkama. Ne, ti naučiš da pričaš i s muškarcima. Mislim, sam ne mislim. Ali kao, znaš... Dobro, budeš socijalna osoba, brate. Budeš socijalna osoba, pričaš sa drugima mnogo, mnogo bolje, kapiraš ih na nekom višem nivou. Dobro, možete, znaš. Čekaj, stani. Ali sad, kada, ono, naravno, interaktuješ s ljudima i tako dalje uživo, imaš kao, ono, još šta ću sad sledeći, ili kao, imaš ono kao matematičke formule, kao šta, kako ide, ili ti je sad sve prirodno? Što je znači, ja ni ranije nisam imao to, nego je samo bio problem da krenem. Znači, ja sam imao samo blokadu i kad krenem, ja lagano. Ja mogu da pričam s ribom. Jebi ga, dešavalo mi se par puta da mi dođe riba i kaže, e, izvini, kao, zaista smaraš ili nešto tako. Ne na toliko ružan način, naravno nije mi rekla baš smaraš, ali dešava se da vidim da nije zainteresovan i to je to. A ko ti je najgore, ko je najgore, ono... Odbijanje. Da, ko je najgore odbijanje? Si dobio šamar ikad? Nikad. E, ali to je fora, razumeš? Ja sam zaista mislio, ja sam mislio kao, brate, ko znam šta će se desiti, ima ribe da me ono iznabadaju, ima da zovu nekog dečka, da iskoči dečko iz buna i da dođe kod njemu i štorte šip, ubit će me. Najgora, bukvalno najgora stvar koju sam imao je... Eto, to je to. Znači riba kao, ono, uradi, utakne i kao vidi ovaj šta mi priča, ja sam riba i to je to. Čekaj, zar nije mogo poniznije lupam, ako ti je to najgore, onda ne znam. Moj glavi, meni se dešavalo par puta kad sam klinec bio, ja sam pokušao par puta to i bio sam u fazonu, brate, riba kad ti kaže, samo da iskuliraju ovde, to nije problem, ne boli toliko, ali da ti kaže... Au, buras, cringe. Da ti baci neki komentar koji te ukopa, to najviše boli, to je maksimum ali, što ali može. Ali da, ali nije, zato što ti, mi kao vi ga drugovi, kao. Nego kao drugovi ti to već rade, da razumeš? Ja sam imao ono... I a u tom nije momentu... drugačije strese, priši si ribi koji ne znaš je, ali, je. Ne, ali veruj mi da kada uradiš to i kada vidiš da ti riba dođe, meni se desilo, rekla mi je, vidi ga ovaj šta priča, razumeš? Pa šta? Ona je ispala debilo, razumeš? Ona je probala mene da ponizi, a ja sam prišao, bio sam u fazonu, slatka je, razumeš? I ti u tom momentu to treba da zaista da skapiraš, razumeš? Moraš da osjetiš na svojoj koži ispalu, moraš. Da bi, jer ako sebe ne naučiš tome, razumeš, ko će, realno niko, ako nisi naučio već kroz život... Mnogi muškarci se, ono, bukvalno smore kad im se to desi. Ti trebaš da budeš u fazonu, jebote, okej, odbila me, ajmo sad idemo dalje, brate. Ne, ali prvih par puta je najteže. Moraš na silu u fazonu, okej, bolje, ali idemo dalje samo. To. Samo da probiješ taj prvi. Brate, koliko je, realno, čekaj... koliko nas ribe isto ono, su odbijale, brate. A nemaš više problem, bolite kurac dugo bolite već. Kurac. Ja sam koliko sam puta htio da pokaljam neku ribu, brate, ne odkrenim mi glavu. A kao, imamo energiju da se to desi, razumeš? Ono kao, treba da se desi, brate. I riba u fazonu kao... Kao. Da. Ja, čekaj, jesi ti to radio? Zašto si kao taj neki moment self-improvementa, zašto si uopšte krenuo da odlaziš u knjezi za same ribe, samo inicijativno kreneš da komuniciraš s njima? Jesi imao plan, hoću ovo da snimam, pa si bio u fazonu, okej, treba mi da probijem led, ili je tebi prijalo, dosta mi je bilo više kuće i gaminga, ko debil, kao ti je top, šta ti je puklo, šta te motivisalo? Mislim, gledaj, prvo, naravno, da se ne lažemo, teo sam ono da jebem nešto, imao sam već 19 godina, bio sam u fazonu, buraz, ono. Brate, ako neću sad, ono, neće da, bio sam u fazonu, brate, šta je ovo, znaš, ono, mislim, nije samo toliko površno, sad ja namjerno sam ovo rekao da bi zvučalo smešno, ali teo sam, razumeš, neki odnos sa devojkom, jer nerviralo me je to što konstantno dok sam ono išao u osnovnu školu i malo u srednju kad sam krenuo, ja nisam bio taj lik koji je toliko pričao s devojkama. Falio mi je taj neki, znaš, kao kad lupam u igrici, imaš mapu i deo mape koji nisi istražio. Ja nisam istražio taj deo kako je komunikacija sa ribama, kako, znaš, kako ide s devojkama. Ti nisi bacio ult i dalje. Da, ja... Ja sam bio u fazonu, brate, kako je, znaš, ne znam kako se to radi, da li bi mi, ne znam, bilo zanimljivije da pričam s devojkama ovakvim ili onakvim, šta bi meni odgovaralo, teo sam sve to da istražim kod sebe i teo sam mnogo da zaista da imam devojku, da imam vezu, da vidim kako bi mi bilo, jer znam da za mene kao osobu da bi napredovao je to bio neki sledeći korak. Ne mogu cijelo život da budem u podrumu keve i da blame i da igram lol i da je ono kao u South Parku da je zovem da mi donese ono, ne znam, nošu. Ma'am. Ne može, da. Ne. Hey ma'am, ma'am give me some... Ma'am, give me some... Mislim,
Znači. Ti vrlo, na slušalicama zvučiš isto kao Cartman. Da. Da, tako da to je, bila, to je bio plan. I nisam imao predstavu da ću ikada da snimam, nisam imao predstavu da ću ikada doći do toga, nego morao sam jednostavno, znaš, kad imao moraš... Imao si potrebu, jasno. Mislim, nisam morao, realno ja nisam morao, ali došao sam do tačke gdje sam bio u fazonu, e, okej. Okay, to je to, Boris. Realno, ja ili ću sada da radim na sebi, ili ću da, brate, cijel život ono, stagniram i nikad neću izaći iz komfort zone. Puklo te, ono, to, i, brate, da, i ostaću tu gdje sam. I ja realno razmišljam, brate, kad bi, što kaže Vaj Vaj, to je dobro razmišljanje, jer da su, kad bi svi razmišljali kao ja, ne mora da bude za ovo, nego ajde, e, okej, okay, radit ću na ovome, pa čak i ako ne uspe možda iz prve, nastavit ću, znaš, možda, ako nastaviš, da. Ako si uporan u tome i ako zaista želiš da napreduješ u nečemu, ako se dovoljno puta podsimaš u knez, u jednom momentu će, moja priča je samo metafora, u jednom momentu će naići neko ko će ti pomoći ili nešto što će ti pomoći. Meni je naišao ovaj lik i slučajno je bio tu i startove ribe, ali nije bilo slučajno jer sam ja već 3 mjeseca radio to. Vi ne možete zamisliti. Pazite, ja nisam samo išao u knez. Ne, ja sam išao sam na splavove. Ja sam bura sam 2014-2015. To je najbolje. Sam splavovi, u tom momentu su splavovi bili tamo kod bliže, preko puta Beograda na vodi. Ispod onog mosta. Ja buraz odem sam. Znači ono kao odem na žuru. Ja ne mogu to zamisliti. Lik pazi, igram LOL do 2 ujutru otprilike i tačno znam da u 2 ujutru su već svi pijani. Okej, okay, završio sam partiju, idemo. Ugasim pomp. I brate, na river, da. I dolazim, brate, na Freestyler River. Tad je Freestyler grmeo, sećam se ono R&B Wednesday. Znaš kako je bilo dobro? I stvarno su ribe ubijale tamo. I brate, ja dođem i ono security me pita, e, s kim si? Ja kao, ma drugoj su mi unutra, kao, da. Drugoj su mi unutra, zaboravio sam ime rezervacije. I oni kao, ajde uđi, ja pustili me, ja ulazim. I tebra, usro sam se, ono, imaš utisak, onda te svi gledaju, daš, trip i ono, realno. I ja dolazim i tu malo vrtim se, ono, par krugova okrenem. Onda se zabijem u neki čošak, uzmem vodu, jer nikad ne pijem alkohol. Uzmem vodu, pijem, a nema ništa od ovog. I prođe sat vremena, ja ne startujem ništa, odem kući. Sljedeći dan, isto, sljedeći dan. Petak, subota, nedjelja, radim sve to, ništa ne uspijem. I tako otprilike mjesec, dva, mislim da je 2 mjeseca prošlo i ništa. Knez dan, noću freestyler, noću splavi. Predanost, bura baš sam se cimo, baš sam se cimo ono i video sam sve i svašta tad dok sam išao, znaš koje scene su bile. I ništa, nisam uspeo, taj lik mi pomogao, onda sam uspeo, bam, onda sljedeći dan odem sam, devojci kažem samo čao, bukvalno čao, e, ona mi kaže čao, to je to. Ja srećan, ja sam bio u fazonu, okej, okay, realno i to je pomo. Brate, malo, idemo dalje. Onda sam bio u fazonu, baci 5, cringe, ali okej, okay, uspjelo je, devojka mi baci 5. Ja ne vjerujem da se to desilo. Bab, par dana posle pričam s devojkom, par dana posle uzmem joj broj, par dana posle odem na date, par dana posle smo mi. I to je to, uspeo sam, razumeš, vremenom. Level up. I to je, da, i kad bi svi razmišljali tako, buraz, ono, bilo bi... E ti se javila ja, neka riba iz tih momenta kad si ih muvao, kad je bilo cringe, kad nije uspevalo, te se sećao tad, pa kao je čudo, mene si startao bio, ja se sećaš kao, ne znam, na freestyleru, na riveru i to je. Što je najjače, jeste, Svarno. Bilo je ono, da, bilo je kao par... Kao da, bilo je par tih riba koje su ono legendni. Okay. Ne, javljaju mi se ono, ja kao kaj si nato, ono. Gde si bila ono kad sam bio niko i što si se ožavio. Ali bilo je par situacija, ali ono, ništa sad specijalno, niti sam ja, ono, znaš, nešto kao njima uzimo to za zlo. Bolje mi je ovo, realno, javila se sad. Logično one su da sad, ti sve pomogle u tom logično da sad, pomaku. Rijetko koja od tih riba isto u tom momentu meni, realno je bila uopšte. Gas, ali sad, s obzirom, mislim, da se suočimo s tim, s obzirom na to koliko sad mi imamo popularnost, mi imamo opciju da mi biramo ekstra ribe. Razumeš, tad sam ja bio u fazonu, ok, startujem sve i kao, i ribe hey koje game, se možda... Po, i ribe koje se možda meni i ne sviđaju toliko, ali kao, ok. I onda, znaš, sada sam ja taj koji je na višoj poziciji od tih devojaka, zvuči stvarno prepotentno, ali realno jeste tako, razumeš. Ja sam sada za devojke taj koji daje tu neku kao vrednost, razumeš, i to. I devojka koja zaista mene upozna će zaista da ono, da se uglavnom, naravno bilo je situacija da nije, ali uglavnom će da se ono oduševi, bit će u fazonu, ja velik je zaista gotivan, nije samo neki cringe youtuber tamo ono koji glumi, tako da zbog toga je meni ono sad nekako u glavi, hoću zaista da nađem devojku koja ono je high value. Kako je znao prvi date, aj kao krenuo si imaš ribe i prvu ribu koju si kao izveo na date, to je sad sljedeća instanca, kao naučio da, sam da je mogu da kao, je brate kako sam tutorial sa date. Da, nisam došao do ovog nivoa, da, bukvalno ta priča. Pa ne mogu se setim tačno, ali mislim da mi dejtovi nisu bili toliko teški, jer ono... Probio si led. Probio sam led i da, i sve je dalje išlo svojim tokom. Ja nisam imao problem kao konstantno dalje, šta ću sad, nego ono, bilo je lagano, razumeš, probio sam led, posle kad sam izašao s devojkom, sam nekako navato samo neke teme, bio sam u fazonu, ovo što je pitovan, da li sam razmišljao šta ću pričam, unapred, jesam u tim nekim momentima i onda je posle išlo lagano. Kako ti je ljubav sad? Okej, okay. imam situacije gdje ono,
nađem neku devojku, razumeš, par mjeseci, ono, vidim da ide, pa onda stane, imao sam kombinacije neke, sad trenutno sam ono samo u kombinacijama i to zato što dosta snimam sa ovim OnlyFans ribama, dosta snimam taj neki content, znaš, ono, snimam recimo u Knezu gdje ono ljubim babe. Si stvarno ljubio? Koja je najstarija devojka s kojim si bio? Najstarija devojka s kojim sam bio? Ima decu, priznaj. Ima decu, da, Milfara neka. Mislim da je imala oko ono 40... On god. Mislim da je imala oko 45, 47 godina, nešto baš starija bila. Ali realno zajebano je naći devojku kada si u poziciji youtubera, znaš, i naročito svakom youtuberu koji ima, da kažemo, taj flex, ima taj neki moment, znaš, sve devojke sad kao da su prešle više iz tog nekog momenta, hoću pare, devojkama je jedina stvar koja je bitnija sada, mislim, koja je kao, koji ih više vuče, ne i više, jače je ono popularnost. Ona će da više juri popularnost nego pare, zato što su devojke skapirale, to je moje neko mišljenje, ja ako navatam lika koji je popularan, ja ću dobiti followera od njega. Jel to ciljaš na neku situaciju ili? Ne, nego svi, realno je tako, razumeš? Ne kažem da ciljam ni bilo na šta, nego teško je naći devojku koja nije zbog toga. A zato što danas su ti, brate, followeri ono equal socijalni status, brate. Socijalni status, equal pare. Ti možeš da napraviš pare, razumeš? Ta riba može da navata, ne znam, saradnju sa nekim brendom za kremu. Zato što je preko tebe dobila poznatost. I ona će sada da pravi pare sama. I ona će kaže, ok, liče, ajz. Znači, ja sam... I nađe možda jačeg lika. Možda nađe nekog lika sa strane, a tebi govori da ste zajedno. Naravno, ne kažem da treba da razmišljaš u tom smeru kao da se sad mi deprimiramo i paranoišemo, ali realno, to, velika većina realno, je tako, realno da, realno je zajebano i realno može da bude i tekako zajebano da ti probaš da to uvatiš, buras, to može ti se desi, ono, a ni ne provališ. To može, brate, sa bilo kojim partnerom, brate, da li imao i followeri, ne, ali dešava se to što... U svakom segmentu može ti se dogoditi. Može, brate. Da, ali riba se skapirao da kad jure neko pa sa mnogo može, para... Ja, ne može u segmentu ako nemaš popularnost, na to mislim. Ma može ako imaš samo pare, brate, može te riba lera, brate, te voli najviše na svijetu, imaš puno para, brate. Da, ali ne kapiraš, ja ti baš dajem poređenje. Naravno, ne, znam, ali kao... Dešava se tu, ali dešava se generalno. To je moj point. Generalno se dešava ako imaš para, da. I pare, samo u te dva slučaja, nisim. Ali kad imaš i pare i popularnost, devojka će prije da te juri zbog popularnosti. To je moja, ljudi kapiraju, a kao to je, zamisli preko koliko je to kiljanje. Tipa imaš milion ljudi koji imaju po milion sabova, riba se smuva, postane klasik LA Ho od 200-300 hiljada i zarađuje 50 ono mjesečno. Brate, ljudi, vi niste svesni, u Majamiju, brate, vi niste svesni šta se dešavalo u Majamiju. Znači, bukvalno, ceo jedan podcast bi mogli za to da napravimo. Znači, bukvalno u Majamiju je najveća razlika, u stvari, znači, ribe su mnogo bolje nego ovdje, to je ono, meni su mnogo bolje. Neminovno je, brate, pa jebi ga, brate, cijel svijet. Zato što realno, mislim, gledaj, ti ovdje kad bi skupio najjačih 10 riba iz Srbije, logično da bi bile bolje od, ne znam, random riba iz Amerike. A tamo su sve najbolje, znači, prosek je stvarno bolji. I te ribe su toliko, znači, kao da im je ispran mozak, te devojke. Ne možeš da ih shvatiš ozbiljno, pritom sve su otvoreno, nisu kurve, nego će se samo jednostavno vidi se da hoće lovu, razumeš, čak ti otvoreno neki kažu, ja sam imao situacije, buras, dolazi mi riba i ono, idemo na date, taj klip tek treba da izbacim i ona mi je otvoreno kao ti si youtuber, ovo ono, vidjela sam imaš puno followera, hoćeš kao da idemo, i ona, ja otišli na date u tržni centar, kao ali ja bacao foru i snimao me kameron. I ona kao kaže, hoćeš da mi kupiš kao Balenciaga torbicu, ovo ono. I ja sam mislim, sprda se, ja kao, haha. Ja pogledam, ja vidim, ona je mrtva ozbiljna. Znači, nije već je našao na telefonu, kao je kao... Imam. Dobar klip baš. I bukvalno otvoreno. Znači, mnogo su namazanije ribe tamo, mnogo su... otvoreno su takve ono da ali, bukvalno brate, su znaš tom da zonu... kad odiš u Miami ideš u klub, znaš da to očekuješ. Da, što je jato tih ljudi s puno para koji se življavaju na ribe koje to i žele, samo se tu skupe i sjate, razumiješ? To, i onda ja tamo, meni je bilo mnogo zanimljivo to što niko ne zna ko sam, razumeš? I ja sam tamo bio toliko lagan, mogao sam da se sprdam, bio sam ono u fazonu, konačno sam se vratio ono u normalu, neće niko da me smara. Nemoš taj social pressure, da će neko, brate, da. Vidi čoda da ga snimim, ono. I to, a i pritom ribe, kad pričam snima, normalno, razumeš? Nisam htio ni da im dajem Instagram ni ništa, zašto sam bio u fazonu, normalno pričam za nema blage kosam, razumeš, kad vidi 600.000 followera, bit ću u fazonu, promeni se odmah priča, razumeš, i onda je bilo mnogo zanimljivo, logično, zbog toga nijednu ribu nisam navato, ali je bilo. Šalim se, ne, bilo je baš zanimljivo. Ali mnogo je drugačija nacija, brate, mislim, brate, ti upališ kameru, oni su sve kao, a ovdje, brate, moraš malo da se potrudiš, ribe su kao, kao, skloni se. Ne, kao. To je do jaja, i zato idem opet sigurno u Miami da snimam, tamo je toliko dobro i jedino...
Jedino je to smor, razumeš, zato što te devojke, ja ne znam, znači, ako je kod nas ovako sad, u Majamiju, kao da su provalile to pre 10 godina i sad samo igraju tu igru 5 puta bolje od naših riba. I buraz, i ti odeš, razumeš, tamo i ti vidiš koliko one to dobro rade, da tamo, ako si dobra riba, ili si u procesu nabavljanja followera, ili si već na milion followera. Da, nema ono kao, one su skapirale. Ili OnlyFans, ili rade, ne znam, samo ne rade ništa bles nekim likom, već ono žive na jahtici, razumeš, i to je to, moraš da nemaju followere, ali rade ka tome. I imaju, slikaju se, samo dobro su ribe, razumeš. I one bukvalno, znaš, imaju se oko toga. I u momentu kad smo, pošto smo tamo blejali s Jovićem, znači, pošto ono, Jović je tamo glava, znači mnogo jaka. Tamo svi imaju brda para. Naravno, Jović ima brda para zbog tih milionskih ugovora NBA-u, ali oni kad ga vide, NBA njih pare ne zanimaju. Njima je status taj mnogo bitniji. NBA, brate. NBA status, NBA, kad ima logo njima, NBA-a, to je to, bre. Brate, mi ulazimo u klub preko reda, ja se sećam, znači klub 11, 500 ljudi, brate, čeka. Znaš koliko ljudi čeka? Mi idemo preko reda, ribe nas gledaju, u fazonu su, wow, ko su ovi likovi? Ne veruju te, brate, znači one ne veruju i sve su u fazonu u ovi likovi, znači ovo je mora, veći flex target, nego da je otvorio 60 boca, čega šta god. Samo zato što je ušao preko reda, da. Njima je to, znači, ako te znaju menadžeri, ako si NBA igrač, šta god, to je njima sve na svetu. I te ribe, brate, toliko dobro znaju da to, znači, da ti uđu pod kožu, one ti bukvalno uđu pod kožu i ti misliš, wow, ova riba me voli, ekstra sve, i uništiti život, brate, za ono 5 godina i baciti u kant. A brate, dešava se, svojom se dešava. Ispričaj priču, ja znam, mislim da oni nisu čuli, moraš da ispričaš priču kako izgleda u klubovi u Miami i kako je muvanje riba unutra. I kako izgleda to prilaženje. Sad imamo kontru. Sad kad imaš stres kod nas u klubu i kao možda ih cimaš pa to je djebo ovo ono, a ispričaj kako je onom klubu kada... Da, pazi, znači u taj 11, taj klub, mislim, ne znam da ste vas dvojica gledali taj story time kad sam pričao, znači u tamo... Mislim da si meni pričao ovako. Tebi sam možda i pričao, da. Znači tamo u tom klubu ti kad dolaziš, tebi sam isto pričao ono kad smo gledali u kafiću. Ti dolaziš bukvalno u klub i tebe ribe same startuju automatski, ali fora je u tome što ti to ne znaš, da one rade u klubu. Znači, one su zaposlene bukvalno da tebe startuju i da ti uzmu lovu i da te nateraju da ih kupiš piće. Znači, prvo te pitaš da mi kupiš piće, ajde pričamo malo. Onda pričate malo, onda ti kaže možemo da idemo u privatnu sobu, ali nije za seks. Znači, nije ona kurva, ona tu radi da bi ti uzela pare na lap dance. To je ono kao brda gledalaca zna, ono da, ples u krilu, da ona ti igra tu u suštini po tebi, odvedete u privatnu sobicu, to traje 10 min i to je to. I ona ti uzme to je $100. $100. Kako beše jedna pesma, ne dve, kako? Tri pesme i to prođe za 6 min i ti u vazonu, ok, ostao si naložen i to je to, ona ode. Znači, to je bukvalno gasi je realno, ali s druge strane, i što sam brate, pričao sam moji majstori time, rade 2 dana, brate, za 100 eura, brate, crnče po 10 sati na kažem, krovu, brate. Ono, ona za veče zaradi, evo, kunevam se ljudi, ja kad sam otišao s njom, ona uvatila me neka argenting, ja nju uvati u stvari, jer sam ja, prvo sam biro ribe, i video sam koja je najlepša i ja bih upoznao. A kako to? Prolaziš i samo ih pitaš kako to izgleda interakcija? Znači, evo ovako, pun je klub. Znači, u klubu otprilike staje realno brat bratu dva soma ljudi. Ogroman klub. Ujebot. Unutra, ja, od tih dva soma ljudi, 100 riba radi u klub. Znaš koliko ih ima? Oh. I ti, brat, imaš sve. Imaš punije, mršavije, crvenokose, crnkinje, belkinje, kineskinje. Znači, sve što ti sviđa, kako god devojku zamišljaš, velike sise, male sise, veliko dupe, malo, sve ima. I koju god devojku želiš, ti može da cimaš. E sad, fora je u tome što neki tebe cimaju, jer ono, znaš, one su fazon, aj ja da probijem led, pa logično. Pun je klub i ja sam bio pitao prvo ove ortake, oni su svi imali, ja mislim, devojku ili nešto i onda nisu ni hteli da uđu s nama, ušli smo Česa i ja, ortak ovaj s kojim sam bio i mi uđemo i bukvalno pitali smo ih prema što smo ušli kako ćemo mi da znamo da one to rade. Da, vidjet ćeš. Mi ulazimo, te bra, one bleje u tangama i u brusu. Ne. I sad svi u klubu obučeni, a one bleje u tangama i u brusu. I to ono... Ko GTA, a to su ribe, te bra, kunem ti se. Znači, znaš koje ribe? Desetke, ono, najjače na svetu. A to mi je tužno, vidiš toliko desetke, a sve kurve. I sve, da. I to su, što i... se Kosta, brate, zagledao, brate, radniša sve vreme. Koliko košta Miami, kada? Šta se treba, draga, brate? Koliko je povratna do Miami, kao, da. I, brate, i bukvalno ribe. Znači, toliko lepe. One nisu te, brat, da ti vidiš nju, da ne budiš u zonu. Vidi ova kako izgleda istrošena, ona neka, razumeš, ono 200 dinarka. Ova riba te, brat, izgleda kao Miss Argentine, Miss Kolumbije. Sve su tamo iz Južne Amerike došle i sve su tu. Jedva pričaju engleski i sami dolaze. Aj, papi, come with me, let's go. I daš se, brat, kad čuješ, ti ne možeš da kažeš ne. Buraziru, idem, daću soma evra ako treba. Idem, buraz, daću i celo veće da mi igra. Ja se izgasirao tu kad mi je rekla papi. Ja rekao, okay.
priđe. Ti rekao Jović u Jovkilu. Trippier, da, jer si u fazonu. Naš, nisi navikao da bude kontra. Nisi navikao da bude kontra, znaš koliko je čudno. I vrate, ali ti odmah ti već na prvu imponuje, ono, vataju te, uvate te, brate, bukvalno, naš, ono, baš ti izvataju i tak, mene uvatila za tuk jedna, baš je bilo, ono, ozbiljna situacija. Uvatite te, brate, priđe ti kao, i ti si u fazonu, okej, okay. Znaš, kao, realno čudno je, likovi vataju, ono, njih za dupe tu u klubu, sve otvoreno, znaš, ja u šoku, ja gledam te, brate, ne vjerujem šta se dešava, lik priča sa Ivom i drži je za dupe. Ja bi u fazonu, brate, šta je ovo, znaš, kao, ne vjerujem. I ja krenuo da pričam posle s jednom, ja isto malo da probam, znaš, da vidim šta se desi, ja, ono, ništa. Security me ne izbacio ništa. Ja se usvaja, rekao, a u te bra, vtf. Jel moguće? I stvarno je, to je malo čudno, naš, ali onda kad sam pitao posle neki ljudi, ne kažu, pa dobro, to je normalno, kao isprobavaš robu. Ja u šoku, razumeš? I tako da to je baš ono bludi nemoral koji ono, treba doživjeti samo jednom da znaš ono, ujebote šta sve ima, kao koja druga strana svijeta postoji. Bilo je ono kao i360. Da, bilo je, bukvalno aj 360 uradi, ja našao neku tu, vidio sam neku prelepa devojka, prezgodna, ja je vidim kao aj uradi 360, ono uradi, ja kao čao, bacam je priču, ono, ona me odvede me tu za taj, kao u te privatne sobice, te bra, red, 50 ljudi pre mene, ja se smori, ono, ja upali priču, ja pitu, imaš decu, ono, kad imam čerku, ja kao, respekt, ti radiš za svoju čerku. Kako imaju godina te ribe? Pa, otprilike su... Pitao sam ih za godište, što je najveće dosta, ali uvek ih ima, znači, od 18 godina, znači, ispod 18, logično, ne smiju da idu, od 18 do... Ma ima do... i toga. Do 30. Pa, mislim, verovatno, ali... A ima ali, ID fake, jebi ga. Da, ko zna, pa, realno, brate, sigurno, sigurno ima i toga. Brate, ali, ne, ali da li su to prave vrednosti, brate? Kad bi meni ona rekla da ima čerku, ja bi samo dao 100 euro i otišao, ja bi se smorio, brate. Pa, brate, ja je vidio, ona radi, brate. Stoji, to je 10 lepdancova burazeru. Ona radi, buraz. Ona radi, čoda došla da se zabavi. Kapiraš, ono ino i jedu, ne? Svi na dobitku, ih čerka i majka ima, i čoda. Ima naša neka ona isto OnlyFans riba što ima sina, jesi vidio? I kao kači... Ko je, bre? Nema pojma kao Zoe. Nema. Ono kao, ne kao da jo, Gugu Gaga, reklam. Dete, sledeće story. A uđite na moj OnlyFans, ono grme brađe, razumeš? Ima sad ono što radi, taj američki kontent, ona je videla kao ona sad radi. Da, ima ih brda, brate, ali mislim, neću ni da dajem reklamu, jer ono, ne želim to da sad ovdje promovišem, ne znam kako ste vi fazonu, a iz druge strane... Svakom fazonu. Pa mislim, realno šta mislim njima da dajemo reklamu, a s druge strane, ima i toga. Dolazi polako kod nas, razumeš, i sigurno sam da će to biti... Nerealno, buraz, ja mislim, mi smo pričali bre, Anđela Veštica i svi ti oni zarađuju brda love. Mnogo, to je nerealna lova. Pa mi smo računali nešto, broj subscribera puta monthly, ovo njihovo... Ona ima fazon 30.000 monthly subscribera, po ja mislim da je 40 ili 50 dolara. Nije manje. Ne, nije tako to, nešto. Nije da, nešto nerealno, fazon, aj, lupiću, okej, možda nije 40, ali 30.000, a ima 25 dolara joj monthly, do 30 dolara. To ti je, brate, samo na subscription, ono... Ali da se razume s druge strane, ona je ono isto ko baka, razumeš, ona je u ozbiljnoj lovi, a ovi ostali su svi okej. Okay. Ona je u ozbiljnoj lovi, da, a ovi ostali su svi do jaja. Na ranking je ono prvo, drugo mesto, eventualno pa 20 prazno. Ne, da, isto je tako i za baku, razumeš, zato što je baka mašina najveća na svetu. Ej, nemoj da se čudite što smo ovde. Ajde sad da zaradimo pare kao pravi fudbaleri. Ajde sad stvarno da vam pokažemo kako se to radi. Šta treba, brate, ovdje da radimo, objasni mi. Samo uđeš na MyStake, ukucaš kod Voškest i svaki penal koji si zabio poduplo si svoje pare. 50 eura i dam go, dobijem 100. Donesem ti 100, ajde zabije. Daj pare na sunce, sine! Šta mi kedem ovdje, druže, više? Lepo odete na MyStake. Voškest kod prvih 2000 prijavljenih korisnika bio je 10 eura. On zabio gol i duplirao pare. Kako ga voli, skura, druže! E, ajde ne smaramo. Samo uđete na MyStake, ukucate kod Voškest i vraćamo se na podru. Verovatno je Anđela Veštica, M radi brda, mislim da je neko ono iscimo, ajde cimaj se, neki menadžer ili kogod, ali s druge strane, da, verovatno i ona sama skapirala, e, ja sam ovo uvatila na vreme, a ja sad ću da kidam, razumeš? I ja to recimo kod baka, ja baš cenim, baka sad zarađuje, to je on javno rekao, ono, ja mislim da ima 200-300 hiljada evra mesečno, on ubija lovu, ali s druge strane, on radi ko lud, razumeš, on se cima, brate, i onda sam ja razmišljao, možda bi ja nekog dana mogao kao ovoliko da zarađujem, ali bura s druge strane, da li želim toliko da streamujem, da li želim svaki dan da, brate, da bukvalno bling ajbi. Ma kad bi osetio te pare, brate, streamovao bi ti svaki dan. Nije, brate, drugačije, znaš, mislim, svako ima svoj fazon, baka je jednostavno taj tip, on ne voli toliko da putuje, on nema, njemu je to posao i naporno je do jaja, ali on to toliko voli, to je njemu život, i tako sam se i podesio. Da, imaš ljude, ja, na primjer, znam ljude koji su odlučili da putuju cijelim svetom i batalili sve karijere i radi neke posliće random gde god
otputuju, samo da bi putovali celim svetom i nemaju karijere. Znaš, bitno je ko šta voli, neko voli balans, neko će samo da radi. I to je jebi ga, svako ima svoje. E, baka je ali baka radi nerealne stvari, baš nerealne. Ti si kako ljudi ne zarađuju, neki youtuberi, brate, brate u Americi, koji su ekstremno jaki, ne mogu da prave toliko para, znaš. To ti kažem, nerealno je i sama će, sad ću da, izvini, samo da kažem i ovo, da ne zaboravim. Baka je buraz lik koji je konstantno u tome, to sam ja provalio, to se meni mnogo sviđa kod njega. On je 24-7, on kad ustane pogleda preglede, on kad, ne znam, Blay na WC šolji, on gleda na TikToku šta se dešava. Lik je youtuber i analitičar i on je, buraz, veruj mi da on zna tačno od svih nas koliko imamo lajkova na slici, koliko imamo ovoga. On lik sve zna i on, brate, to prati i on čim krenu malo da mu opadaju pregledi ili malo nešto, on je, ajde da vidimo šta se dešava, ajde ovo da popravim, ajde ovo da rešim. I ja to počnem kod njega, ja sam skapirao da jednostavno mašina, nisam taj mašina, lik, razumiješ, ja sam opao vremenom i kao dosta ljudi mi govori sad propustio ono što me boli uvo, jer realno ja sam samo odlučio da sa ovim parama koje sam dobio istražim nešto, znaš, hoću malo da putujem, hoću da istražim neke druge stvari, da vidim šta bi mogao, snima mi se i dalje i sad malo želim i da radim, ali morao sam malo s vremena sa strane, znaš, da odem i kao, jebi ga, baka je u fazonu, brate, samo rad, idemo, kidamo, kad dođem do neke 35. odmoriću i tad ću da uživam, brate, u milionima, ja to poštujem, respekt, razumiješ, ja sam s druge strane u fazonu, ja bi da malo chillam, malo da radim, malo da chillam, malo da radim, malo da blame. Jebi ga, ja sam to totalno drugčije doživeo i meni prije ovo za sad. Kažeš da YouTube zapravo i TikTok i tako dalje postoji sad respectful job, zato što ima čak i nešto što je ono, mnogo ispod, brate. Bukvalno tako ispada te, brav, riska, ali ne, realno je, mislim, čudna je tema, nekako jebi ga, sve ti ide u tom smeru i kad pogledaš... A imaš tvoju čerku, brate, i kažete tata, ja hoću za OnlyFans da snijem. Da, ja ne bi dao. Ne, kasno, što je ne dao, to je već kasno, brate. E, pazi, ako tvoja čerka kaže, hoću snijem za OnlyFans, 18 godina. Da, to je kraj, ako kaže, to je kraj. Ako ti nju do tog momenta nisi vaspitao da tu nju ne interesuje, njena moralna načela nisu u tom smeru, ti si ga ugasio kao roditelj. I to je okej, jebi ga. Dobro, što ako si nju dobro vaspitao i kaže, ali sve moje drugarice to rade, ja hoću to. To je nemoguće da se desi. Nemoguće. Ja, tvoja čerka... Ako znaš da 30 godina, brate. Ne može se desiti ako tvoja čerka dobro vaspitana, ne može se desiti. Da, realno, ja mislim što ti nisi, da ćeš biti porno glumac iz gasa. Ti kad su porno glumci, nisam toliko nadaren, brate, ja bih voleo, ali brate, lami Miami. Ne bi se bavio, imaš kurac do brate odavde do Azije, burazi nazad. Koga će to Milančo danas da je? Kako da nestane? On bi trebao da ne dođe u podcast, to smo već negde rekli. Da, to smo pričali, zamisli Milančo dođe. Da, to bi bio gas. Ja sam ga cimo kad sam bio u Miami-u. Cimo sam ga, brate, pa on se zove Lami Miami. Mislim, da, i lik je u Miami, ono, mislim, logično. Da se znao šta ko zove, sorry što ne znam, Hendo, moj brat ga prati, ono, na Twitteru, gledamo kar što. Naučit ćeš te, bra, ne vezi. Kao što ćeš naučiti jedno dana da ne upadaš ljudima u reč. Majmunčino. A ne može frizer, mora. I cimo sam ga, i lik je bio u fazonu, brate, jebi ga, ono, živim, preselio se u LA. I sad ne može kao zbog toga, ali kao... Ono, bio fuzon, nema vesti. A snimao bi, brate. A ja ga cimo, ja kao, brate, idemo na Blejvo. Ja kao, ovo je za najčer ime u gradu, te ona ide ga. A bi karo daš da te odveo na neku porno to je bilo baš žurku, ne, brate, a bi karo tamo neku? Ne, bre. A de ne bi, bre. Ma de ne, bre, ide ga. Ali da, teo sam se vratim i na ovu temu, samo da kažem, realno, ako ćerka, to je upravo Voja što kaže, ako ćerka dođe i kaže ti kao, hoću da radim OnlyFans, realno jeste kraj. I... Zato mislim da kod nas mnogo, mnogo greše roditelji i stariji bumeri malo imaju ono tu zamisao kao, ma neće moje dete ili ako hoće, kao ja ću ga isprebijati ovo ono i kao, znaš, sad su krenuli roditelji dosta da krive internet, krive ovo, ma ovo je krivo, ma igrice, ma youtuberi, ma baka je rekao u klipu, ne znam, pokazao pištolj, pa se desilo ubistvo u školi. Glupe stvari, razumeš, a realno to mi se sviđa ovo što je Voja rekao. Ti kad bi svoje dete naučio na vreme, ali ono kao istinskom samopouzdanju, samopouzdanje je glavna reč tu, nikad se to ne bi desilo, realno. Jer to je problem. Znaš, gledao sam i ove što reklamiraju ove ribe za OnlyFans, što je krenuo sad da radi ove strale i to. Brate, realno, ti vidiš da te ribe jednostavno nisu izgrađene. Da, one nisu izgrađene, razumeš? I nemaju taj moment da kažu sebi, e, okej, realno... Ja bih želela da radim ovo. I ono sad kad ovo vidi će da isproziva kao, šta on priča, lik nema pojma. Meni ja okej, okay, pa nema veze, nisam rekao koja riba, ne mogu one sad, razumeš, samo sam rekao. Da. Ali sve generalno te devojke,
jednostavno vidiš, brate, da ona nema u glavi da ode malo, znaš, nema to samopouzdanje koje bi moglo da izgradi nju kao ličnost, znaš, to je osnova. Ti moraš da izgradiš to samopouzdanje i onda na osnovu toga dalje da radiš na nečemu. Ali ti kao roditelj si dužan da to uradiš, razumeš? I onda ti ne možeš da kriviš nikog drugog. Ne možeš kriviš dete što je otišlo u kurac, ako je to uopšte otići u kurac, šta god da ti smeta, ti si to dete vaspitao, razumeš? Da, sa drugim da. Faktorima, školom i sve to, ali, brate, ti dvojiš odgovornost. I uvijek će, s druge strane, uvijek će toga biti. Uvijek će biti devojaka koja će raditi OnlyFans, jer okay, ono... Brate, ako se ti devojko osjećaš iz istinski, da je to što te tebi radi, ti to uzim, brate, radi. Jeste isto. Kapiraš, znači, ako tvoj roditeljima to smeta, buraz, onda je ta komunikacija davno trebala se reši. Ako se njoj to danas radi, to je njena stvar i njen post. Yes. Nekom se sviđa, nekom se ne Slažem sviđa. Se. Brate, jebi ga, ideš, to njoj radi, nju ispunjava, ako to njoj gasi, jebi. A znaš koje ko je Marke? Izvini, meni je bolje to nego da te razloče dede neke, brate, ono, razumeš, random na jahtama da te jebu neki debili i da bi ti javno uzela neke pare, ja se osjećaš nesamopouzdano. Da, u Miami, znaš to što dešava. A znaš koje je Markiplier, znaš, naravno. Da. On radi OnlyFans isto, brate, ali on troluje, brate. Ozmijem. On radi kao, pa mislim, da, troluje 200 i to. On radi kao, mislim, to nije porn, brate, to je kao zebanci, ali on je naked, ali tipa stavi ovako samo list preko kite u Photoshopu, brate. I tipa kao blej negde, ono, tipa ne znam, ono, kao neka srca sve iza neke zebanci. On je go, ne vidiš mu ništa. Nisam znao. I samo telo. A što zarađuje od toga, da? Da, brate, mnogo, brate, mnogo. To je malo cringe. Kao ali ma, ja kreću isto. Neće mi trebati veliki list u Photoshopu ideje. Ja. Što neko je sedeo pored tu, pored tebe? On God, bro. Don't do him like that, bro. On God. Ljudi, evo mi u Voškastu ide gaz, be. Ne snijam story za vaš glupi podcast, on niko ne gleda. Znači, podcast na Balkanu. Podcast ubija. Inače smo najveći podcast na Balkanu, zvaniča, tako da Burazeru subscribe baci da nastavimo da zovemo nove goste, jel skupe čao da ga platimo da dođe. Najjači. Najjači. Čao da je poznat po tome da krade sve fore da priča da su njegove. Znači sve fore i kada znači, svi izabrate kao... To malo ljudi zna. Kao, sve što je fora, on bi fazo, to je moja fora. I svaka fora je tvoja fora. Ali brate, glej, ako si ti probio foru, onda je realno tvoja. O tako? GG, man. Nemaš argument. Kako kradeš fore koji su već gledaj, probijene. Realno, glej, znači, ovo je stvar. Šajm se je rekao prvi Janko, je li tako? Ne znam. Ja znam, šajm se, zato je baka krenuo da govori šajm se, jer je Janko govorio umjesto šalim se, Janko je samo proguto L, jer ono, verovatno, ne znam kako pričaju u Vranju, ali verovatno ga je mrzalo da kaže šalim se, šajm se, naš brže. I onda je baka i ja smo reagovali na klip. Ja sam mimovo foru, baka je mimovo foru, znači, baka je probio. Šajm se je Jankova fora. Šajm se nije fora za Janka, razumiješ? Zato je cijela bila drama oko toga, jer je Janko to rekao samo ovako, razumiješ? Ko da ja govorim, razumiješ? I ti sad kreneš, razumiješ? I ti kreneš, razumiješ? I ti napraviš foru od toga, a to je moj govor. Jasne, i sad jasne. Baka je napravio foru od toga i probio. To je respekt. Razumiješ? I sad dođe ono, ne znam, Čodex i baci neku foru i brate, ja je probijem, znaš, ja sam je samo probio. GG, moja fora, CEO, brate. CEO, jebiga. Da, jeste. Brate, evo ti ova šklopoc. Nije tu on. Pa lako, kad čovjek, je već izlupo, kad je izlupo već cijelo. Udario sam ga danas, znaš? Stvarno. Da, čekaj da ti pokažem sliku, brate. Da si udario. Lik 20 puta izudrao Porsche, jel rano? Gle, ovo, rupa, buraz. A nije strašno, ono, malo. Imam ne, rupu, rupa u braniku, buraz, gle, ovo. Čemu to, brat? A buraz, išao sam u Rikverc. Imaš senzore 360, red. I da, i... I nisu radili. Malo sam. Ne, radili su senzori, ali kad staneš, senzori posle nekog određenog vremena stanu. A ja sam kucao neku poruku i pustio poruku i kao, vajmo ga, bom. Ili je bilo samo ti i sam pozvao, a može još malo, a može još malo. Ne, nije bilo to. To mi se nikad nije desilo, šta ne znači. Ne, nego stavio... On gar, bro, on gar. Pa dobro, Čado, to je bilo to, brate. Šta ti kažeš, mogu bi da kreneš, brate, kući, ono... Hvala ti što si došao, brate. Pa dugo, jel dugo snijamo? Koliko je to? Koliko mi snijamo? Koliko snijamo? Koliko ima? Mo, snijamo još rezanje. Čuku snijamo? Čuka, a? Čukarica, laga. Znamo se što ovo kaže, jebe gusto. Čukarica, alo, laga. Znaš, jesi pričati onaj story time kada smo bili na Zrću, pa kada me došao Murija na gajbu, pa kad je mene Nugato gurno u bazen sa Mirtin telefonom, a nema šifru TikToka iz Molde Rikine Fans. Ne, ne znam tu priču. Kako ne znaš priču kada je... Sad ću ti ispričam. Znaš, bio si tu. Kad smo, to je bilo... Nije on bio tu. Kad je... Ne ove, slušaj, ne ove godine sad za leto, nego one tamo. Kad je gađo ledom. Ko su gađao? Čekaj, šta je kad to bilo? Adrian je gađao onu hostesu ledom i ona pokrenula da plače i zvala bezbeđenje. Stvarno? Mislim, pogodio je. Realno. A to ja, kao isprnje? Kao isprnje, ali da ono gađao ljudi sve. A ne boš isprnje gađat čovjeka pogodio ledom. Pogodio je buraz i ono,
GG, razumiješ, ona... Ali Adrian Gutivac, zato bilo random. Ajde, sećaš kog je ovaj poljubio? Pa to sam htio, tu priču. Kada, jo, Bože. Kada je on uvatio, stani, moram da ispričam ovo, stani. Ne sme to, znači, brate. To je najjača priča, kako je ušao? Znači, nije ona u zadruzi sad? Čekaj, brate, stani, sad ćemo. Znači, to je bilo ne prošle godine, nego one tamo, na Zrću, i bili smo u Noji, i bilo je ludilo sve do jaja, žurka, ovo ono, i treba svi da idemo na after. Znači, smo otišli u onu gajbu gde su bili svi, gde su bili hrvatski influenceri, sećaš se? Pa je ki nemaju put da šureš. To je tvoja forma u Krodariju. Prva, prva tvoja. Moja fora, moja fora. E, to, to radi uvek, gledi, je baš to. On ga, moja fora, da, on ga. Ovaj, i otišli smo na after na gajbu. Ja sam pokupio neki rivi, mislim da si ti bio sa mnom u tom trenutku. I išli smo zajedno na tu gajbu i puna gajba ljudi. Svi kao zovite, zovite, zovite. I mi dolazimo slušati. Sjećam se toga. A bipovat ćemo koje je, kako se zove... je bio, kako se zove, s onom ribom, onom tiktokerkom, što je fazonu, molim vas, trudna sam, kao, dajte, šaljite giftove, šaljite, a nije trudna riba, i plače da je trudna i uzima gift, to je baš bolesno, i ona je nije uzela... Pričala da je nije trudna. Pričala da je trudna. Nije pričala da je trudna. Nije, samo je pričala... Kasnije je pričala, je tako? Ljudi, evo ti, mamo me lerate, znamo čo priča. A nije na lajvu, na lajvu. Na lajvu je to radila, posle na lajvu je pričala da je trudna da ljudi šalju pare, jer su prestali da je giftuju. Sve u svemu... Ja sam iskreno... Opet sad ti kreću da prekidaš. Što prekidaš kad zašpe? Miš kako izla, jebem ti usta. Šalim se, reći. A ja sam uvijek mislio da ona trola za to. I ja onda posle nisam bio siguran. Ja sam mislio trola dok je nismo upoznali, nebitno. Mi bili prvo na festivalu i sve je bilo najjače na svetu. I svi ono skupili ribe, ekipu, sve do jaja. I on se pokrilio s tom ribom i kao krilio se. A krilio se najrandom. To je najveći kriminal koji se desio. Ovako, ovako. Znači, ovako, ona bleji ovako iskrivljeno. Ovako, a stoji ispred, nemoj ime govoriti. Lipovat ćemo. Stoji iznad nje i ovako je krlja, a on stoji ravno, a ona se ispunila. Uradilo igra Spider-mana. Kad mi se sam reže. Ne, brate, nego nešto ono kad majka je ptica, brate, kad daje hranu, brate. Majka je ptica. Bolje je Spider-man. 5 minuta pauze i sve u svemu. Poenta priče je da je on se krljao s tom ribom i mi otišli na after, gde između ostalog ona spavala, okej, okay, i mi došli, sad puno riba, puno ljudi iz kluba, sve došli i oni rekli, može, dovedite, kao komšije ne smaraju. Žurka, zezanje, zajebancija, nešto nugato me gurno u bazen, imao neke telefone, sjebo, nas dvojica se polivali sokovima po gajbi, muzika, znači previše ljudi, mnogo. Gajba poplavila. Gajba, havarija, sve unutra, ludilo, žurka, Project X, razumeš, puni svi oni, kako se zove, sobe, ljudi jebu, zajebavaju se, piju. I brate, on se pokrljao s nekom drugom ribom. Koje to je bilo na žurci. I ta njegova, ne? Ti si doveo dve neke druge ribe. Doveo dve neke ribe pod ruku i ova kada je to videla. A bolje zvuči pokrljala se s njegovom. Ne. Sve u svemu. Uvao ti neke druge ribe, razumeš? I riba, kao da su u vezi 15 godina, riba fazonu šta on može i pozove Muriju na svoju gajbu. I oni neće dođu jednom, neće drugi put i ona kreće da zove, zove i pravi se da zove kao komšije. Ko psihoriba, bro. Da će da nam, da kao cijel taj kraj zove brate Murija. Pozvala gazdu na kraju, ne? Pozvala gazdu i dolazi Murija Buraz na gajbu, isteruju nas iz gajbe, ja mokar, svi u kurci, u havari, isteri da hapse, bukalo tele pravi za gajbu. Čekaj, a zato nije bila... Sa metlom i teraju vodu nazad u bazen iz soba. Zato nije bila gajba konkurencije tvoje. A tako? Ne znam čemu pričaš. Ja nemam konkurencije, ja sam tata glica. Znam samo da je gajba... Uništite, vaj, vaj. Ja znam samo... Ali ja kako je uništio kad smo uništili gajbu, Buraz, najče je bilo na svetu. Sve u svemu i, brate, ispakovali te ide hapse. E, će i Cim tako nekad iznemi gajbu za kao drugi influencer da doći? Cim iznemi, brate, celu novu, razumeš, tako to izla. Ovo, polako. Pa gde si bio u Glempu, kome? Objasnio. Cim objašnjao. Inače, Čoda je novi... Čoda je novi influencer za Cim, ne znam da znate. Dajte vam aplauz. Ja kad ću... Važi, važi, bip se ono. Najjače! Idemo! Sve u svemu, brate... Za Instagram. Pazio, znači od svega je što je riba pozvala Muriju da se cijelu žurku razjebe, ono, ljudi ulazi Murija na gajbu i ljudi se karaju u sobama, havari i sve izbacuju napolje, zato što je on uvetio dve ribe pod ruku. Da, je, se, ne, meni je to ilo, isto bilo baš čudno. Dobre ribe si dove i sjebao cijelu žurku od 200 ljudi, zašto je luda riba, pozvala Murija, ali istripala su vezi, a pokrili se prvi put u životu. To je bilo baš čudno, Boris. Ja hoću jedan story time da Čodek si ispričao. Molim, nešto ste mi pričali da ste ga gledali na kameru dok se tuširao, da nije znao. Šta? A kad me Šveđani snimio? Da, ne, nego preko sata kad ti je on namislio dok se ti tuširao. Aha, ispričaj, šta je rekao čovjek, ispričaj. Na TV-u i on prolazi pored TV-a 4 puta. On nije skapirao, troluju ga. Upalili mu kameru na satu, on se tušira, ostavio sat sa strane. Ne, ja ću ispričati kako je bilo. Znači, ja vrati idem se tuširam, ono, skinuo sam čuku.
I brate, pošto imam ovaj Apple Watch, razumeš, ti na Apple Watchu možeš da namestiš da ti on otvori kameru, ali ako gde god da ti telefon, ako je u rangu, ne znam, 20 metara, ako hvata Bluetooth. I brate, oni mi uzmu sat i kao, čuva da se tužira, ajde da vidimo kao. WTF, a ja ostavio telefon ovako, ne znam zašto. Ali ko ostavio kao namjerno da ga snimi? Ne, nije, što najče nije bio u tom smeru u kameni, ali bio je only telefon. Only fan soon, on ga, on ga. Bilo je telefon nešto tu, gledao je, ja mislim, u plafon, razumeš? I brate, ja ulazim, znaš, ono, ništa, ne imam pojma šta se dešava, ja, brate, izlazim iz WC-a i vidim... Ono, kita udara po mikrofonu. Ne, nego vidim, brate, na TV-u, Blay... Kupatilo. Neko kupatilo, a vidim poznato mi, bures. I oni se smeju ovako, kao ono hijene, retardirane. I kao, ljudi, šta je ovo? Brate, ne mogu svetim šta je bilo, ja tu poskapiram da su mi ono uzeli sad. I to je to, mislim, prilike ništa specijalno se mi... Kako da prošao ovako? Znači, TV ovde, a ti prolaziš ovako i kažeš, šta je smešno? Drugi put. I opet prolazi pored TV-a koji mu snima cijelo šta je smešno? Ali je, to je bila mnogo dobra budva, brate. To je bila... Ja, iskreno, ja ne bi išao više u budvu. Nikad više. Što ne bi išao? A ne mogu, gotovo je era budva. Ti si iskorčio malo krivim ljudima, ili? Ne, nego vrijeme je sad da ostavimo to na mlađim generacijama, realno. Mi smo završili što... Na mlađim generacijama, ja. Ljudi, ja punim 28 godina sad za... Uje! Za dva... Za mjesec dana. Kad ćeš decu da praviš? Pa uskoro. Za dve, da, bukvalno ono, i onda razmišljam, brate, realno ono, i prošle godine sam išao budu, ono, baš je ono, burad, realno je za 0.6, 0.7 sad vrijeme. Što pričaš? Ne, nego si streamovao cijelo, nigde nismo išli. Nije, veruj mi. Da smo, što nismo iznajmili, da smo iznajmili bro, diše se drkamo, da se zjebamo, kenjaš. U napred se izvinjam svim ljudima starijim koji bili u budvi, ali ako vidiš tebra nekog, ono, da ima više od 24 godine i da bleju u budvi i dalje, i da partija, ono, s no bueno, man, no bueno. Iskreno. Uništio turizam budvi u jednoj rečenici, brate. Ali razmišljate to. Lik sebe jebe već 4 godine onda, ne kapiram. Ja idem da snimam. Meni je tamo, ja ću verovatno ići sledeće godine da snimim kontent, ali ja da mogu da biram sam, realno, ja bi preuzeo s ekipom i otišao bi, ne znam, opet, Miami, opet, ne, Hrvatska mi je bomba, gde je još bilo dobro na moru kad smo išli, nemam pojma. Realno, ljudi misle, preskupo je da odeš, lupam, Italija, ja sam bio... Bukvalno su ležajke u Crnoj Gori sad isto poskupile kao u nekim drugim državama u Evropi i ti možeš da se provedeš ekstra, a pritom je mnogo bolji gas kad te niko ne zna. Ti odeš, brate, u budvu, svi su tu, razumeš, svi te, ne zato što si poznat, leti, nego budva, svi su tu, kop, svi su tu, brate, da, cijel BG i cijela Srbija se sjati, burazi, odu svi i to je isto, to. Isto, samo se splat prebacije. Ideš nama na Tajland. I Zlatibor isto, Zlatibor, buraz, nikad, Zlatibor nikad. Bio sam brate, sad na Tari. Što bi išao inače na Zlatibor? Što bi inače išao na Zlatibor? Ne, Zlatibor je bio što gas. I klinci, ako budu gledali 06, 07, tebra, njima je naš koji gas sad na Zlatiboru. Mi kad smo išli, sveća se, kad sam ja bio klinac... Zlatibor je bio da šit. Odeš u Irish pub, odeš u ove klubove, tebra, naš koji gas na planini si, ono, naš, svi imate neke apartmane, tu ste, ono, bukvalno 500.000 apartmana ti je tu, tebra, i to. A sad se toliko, nije se možda toliko ranije gradio. Izmnogo si izgradio. Toliko se sad i gradi da tebra ne možeš da odeš. Budva, odeš, tebra, ista stvar, samo što svi te znaju, razumeš, i brate, svuda gde odeš je gužva, malo je prljavije, ovo, ono, žurke su nekako isto prljave, znaš, ja bih više volio... No, ne mislim tako, sto pričaš, na tajnom stavu. Tebe to smara iz svog ugla, jesi čoda, a ljudima je gazda vidi nekog koga, brate, znaju, to ime, kapiraš, širiti nove vidike u smislu nove ekipe, nekog znaš, on je sa svojom ekipom, upoznaš se, partije te, žurka te, kule, dovidiš nekog jeste, koga znaš. Ja, okej, okay, onda, ja, iskreno, moje subjektivno onda mišljenje, a verujem da će se dosta ljudi složiti. Ali to pričaš o ceni, to ceni si u pravu. I, na primjer, mi smo... Imaš, pazio, brate, prejeftine, ono, evropske gradove. Ali, pazio, mi smo bili na Baliju, bili u kući, nas 12, i mi smo 50 evra plaćali po večernu predrkanu gajbu sa 6 spavaćih soba, LA gajba, znači prepucana. Ko je prdno, koliko je bilo? 50. To je Ajko sova, ja mislim. Ko je prdno, brate? Ajko smrdi, znači, ko smeće. 50, 50 Čaj, eura. Čuti. 50 eura gajba. Si prdno. Ne, čuje se. A, čuje se, čuo. Čuda prdi sve vreme, buraz. Kakav lik, ne možda. Sad sam na silu, ja ovam na silu. Aj na Tajland s nama, brad. Slušaj, na Tajland. To planiramo da idemo sad možda u manju. Ja, ali gajba na Baljevo mi je bila slušaj, bomba. Kako je bila, što si rekao? Ubio si, jebe, majko. Udavio, znači. On gad smrdi, on gad. Ubio je, brate. Nisam očekio, sam je pogodio šamar. Mi smo na Bali, one gajbi bili. Oni su nam malo spustili cenu, su mi okačili jedan story, ali svakako je prejeftino. Mi smo na onoj gajbi
Pa 50 eura po osobi smo plaćali noć. To je nenormalno malo. Ona ga i Betin ima on trambolinu. On god, no cap? On god, no cap. Slušaj, ona gajba sa bioskopom. Da, da, sa bioskopom. I teniski teren i košarkaški teren. Brate, sobe za masažu, privatni kuvari, bioskop, buraz. Imaš lika koji ti... Imaš, u bioskopu što ovaj, imaš lika koji ti blade ceo dan i ti mu kažeš kao, aj, idi do prodavnice, evo ti pari, on ti ode do prodavnice. E, ali nismo pričali ovaj podcast uopšte o tome. Kako je bilo? Jeste karali neke tranže i to? Ne, pa, nema tu tranđu. Nema. Nemojte sad, momci, nemojte sad. To je talent, to je talent. Da. Ali imaš ribe koje te smaraju, koje te u klubu smaraju, imaš lady bojeve. Ali imaš ribe koje te smaraju. Pazi ovo, jedan... Kaže ti da je lady boje, da, kaže, su dobijeli batine, razumiješ? To je respekt, to je respekt. Znaš šta je fora? Jedan euro je 16.000 njihovih para. I mi idemo kroz klub i ovako te vuče riba kao... 1 milion, papi, 1 milion. To ti je pozvao 60 eura, brate. Isto ko Miami je. 60 eura, brate, da kažeš. U Miami, to vam nisam rekao, u Miami, ja otišao, brate, u striptease klub i buraz, imaš kao privatnu sobu gde ne bi smelo, oni ti kažu kao, nema kamera, možete da radite što hoćete, ali oni ne smeju da ti kažu možda jebeš jer je to prostitucija i to je, ako to kažeš i ti si lupam spektor, uleće racija, ono, pun gas. I vrate, ja pitam, okej, okay, ja pitam ribu kao, we can do whatever we want, i ona kao, yeah, whatever we want, papi. Ja kao, okej, okay, koliko košta seks? Znaš šta mi kaže riba? $800. Mršu, pičku, man. Važi, ribo, izdrkaću, laga. A ovdje, na primjer, ljudi imaju trip da kao odu u Aziju, pogotovo tu blizu, ono, Thailand, Bali, da neće moći prepoznati da li ladyboy ili nije. Svaka riba, svaka riba koja je desetka je ladyboy. Znači, je desetka. Kad god viš ribu da je normalna, da nije predrkana, prepucana, to je pravo žensko. Sve što je savršeno, što su operisani do kraja, do bola, to su ladyboy. Boja. Izadiju nerealno. Idemo na Tajland pa će da vidiš, brate. Možda ti si svidio. Ima dobrih riba, ali nema ono 10-10 savršenih pucanja. A čao da je taj lik, ti bi kara ladyboy, priznaj. Ti si doveo, brate. Čao da, ti si taj lik, ti bi. Ja sam doveo tranđu na stream, da. Ti si krljio s tranđom, druže, tebi tamo dobro jutro. Krljio, liče, poljubili smo se na blic i posle sam skočio u kantu. Ja ti si svidjelo. On god. On god, no cap. A si se video nekad opet sa tom transseksualnom osobom? Ne, ali bih za content opet, da. A te cimala ovako ili? Cimala. Jeste, jer sam ušao opet na Tinder da kao swipeujem da bi spremio live, da nađem neke mečeve i opet sam se mečao sa njom i prnje sam video da je iskočila i opet swipe i ona kao, o, opet ti. Tako da ići će uskoro neki ono par dva. Rekao si da si u Miami-u trebao da streamuješ kao full, nisi uspio da nabaviš komp i to. Kakav ti plan? Ne, evo šta se desilo u Miami-u. Imao sam, znači, brate, znaš koliko ima dobro fora u Americi? To je ono life hack da znate, inače ako se ikad desi. U Americi sam našao neki bomba laptop za streamovanje preskup, ali smo već brda para pukli u New Yorku. I laptop je fazon 3 soma bio, mislim, realno i ovdje je toliko. Ako hoćeš da streamuješ na laptopu da bude dobar, da možeš i da gameuješ i sve, treba realno 3. 2.5-3 ti treba, realno. Da, i brate, ja, ono, već sam bio... broke, razumeš, ono, brda para mi je nestalo jer smo pukli u New Yorku. Mi smo u New Yorku bili 7 dana i onda 6 dana Miami. I onda nam je bio plan opet 6 dana i New York, posle se vratimo u New York i onda iz New Yorka u BG. I brate, meni brda, ono, nestalo mi pare, nemam ništa više i kao, ostalo mi otprilike tako, oko 4-5 soma i kao, realno znam, u Miami-u, brate, ulaz u klub ti je $150. I ja kao, šta ću radim, brate, pući brda para sad i na laptop. I kaže mi ortak, brate, znaš šta možeš da uradiš? Možeš da ga uzmeš i da posle vratiš samo s računom i oni ti vrate pare. Mislim, ima da. To i kod nas, samo što kod njih to svi rade. Ne, kod njih mora to, zato što oni bi pre sve nego da dobiju tužbu. I da, i brate, ja uzimam laptop, koristim ga par dana. Ali opet ti si Balkanac, malo ti je rizik kad si to uzeo. Da. Nije kao vratit će 100%. Ne, ali mislim, u najgore slučaju bio sam u zonu, jebi ga, nema veze, ono, imam para ovdje u BG, lagano je, nego tamo ne bi imao, razumeš? Jedno sam bio u zonu šta ću radim i brate, i rekao... Da si stvarno uzo laptop, vratio ga. Odneo ga u Miami iz New Yorka. Znači ono, stavio ga u kofer, sve normala. Nisam streamovao, nažalost, jer je net bio loš, XD, ali odneo sam ga u Miami u editovo vide, imao sam ga za to, to mi je bilo ekstra, probao da streamujem, nažalost nije moglo, ali iskreno, mogao sam ja da se pocijam, da se mi ne lažemo, a buraz u Miami-u sam ono, puga se ide, jebe mi se za streamovanje. Šta? Si imali karticu? Da, imao sam njihovu karticu i probali smo, radimo IRL live, net mora da bude... Čes je radio IRL. Čes je radio i Čes je bila malo bolja kartica i to, ali opet puca, znaš, i onda je teško je dosta to namestiti sve. Ti ste malo da budeš speed, ono, IRL, brate, da... Da, i bili bi ekstra streamovi, ali jednostavno, mnogo je teško to sve realizovati. Moraš da imaš, ono, ne znam, dve kartice, da ti se bukvalno prebacuje net s jedne na drugu, ako na jednoj pukne. Ima mnogo fora za to, ali baš je teško. I na kraju sam samo vratio laptop, oni mi vratili, brate, pare, ispalo top. Vratiti pare, neka uzmite u cash, mi vratili pare.
pare i mi se vratili u New York i ja sam imao onda za New York lagano, razumeš? Bukvalno kao da su mi čuvali pare, ja im čuvao laptop. I to je to. Ja ti nisi čuvao, ti ga koristio. Pa dobro, realno, da. Ali mislim, mogli su i oni da koriste moje pare, samo da mi posle vrate. Džabe renta, Buras. To je džabe free rent. To je tehnički, da. Kažu free rent. Rent free. To je rent free. Rent free, da. A pričao si mi da si se snašao za gajbu dosta dobro. Da, gajba je bila bomba, te vrat. Znači imali smo, to je bio hotel, apartman, soba u hotelu koja je bila bomba u Majamiju. New York mi je bio sranje, to sam ti pričao. New York mi je bio, ja to je dobra tema. Ja mislim da si ga loše iskusio s nekim samo. Ne, gledaj, nije. New York je, brate, nisam imao osobu tamo kao u Majamiju, Jovića i ovu ekipu, ali realno, New York je, brate, mnogo moraš da pešačiš, mnogo moraš da ideš metrom svuda. Miami, mnogo moraš da ideš kolima, ali kad dođeš na neku lokaciju imaš više stvari, razumeš, i imaš mnogo onako zanimljiv život. Pritom, realno, ja sam taj tip turiste koji će prije da, brate, manje pešači, a da bleje, ono, lupam u hotelu, malo koktelčić, malo bleja, malo plaža, ovo ono. I onda uveče izađem na žurku, to je meni gas, a brate ima ljudi koji vole, ej, idem peške 6 sati i tamo ću da vidim muzej ili Brooklyn Bridge. To sam ja. Idemo pešačimo, pa naići ćemo na avanture along the way. I ja to mogu, 2-3 dana, cool mi je, ali brate već četvrti dan sam u fazonu Buraz, idemo 6, znači ovo je bio nama dan u New Yorku. 3 sata peške do lokacije, lopamo, nije 3, Kenjam, sat i po 2, dođemo 2 sata, opet je brda. I brate, umoriš se realno mnogo, dođeš, vidiš Brooklyn Bridge, gas Brooklyn Bridge, ajmo slikanje, streamovanje, snimanje, sve to snimimo, pritom je i to umor jer mi smo radili, po znacima navoda, i snimili smo sve, slikali smo se za Instagram, džabu, vraćamo se 2 sata nazad jer smo išli peške, mogli smo mi metrom, ali smo radili IRL live, znaš, moraš da imaš signal u metrou, nema. I brate, onda se vraćamo peške 2 sata i onda dođemo u hotel. Ne, u stvari, prije toga moramo da jedemo negde, sedimo, jedemo mrtvi ovako, i onda dođemo u hotel, i onda u hotelu, brate, malo izblejmo, i onda treba da izađemo opet uveče negde. Nemam snage, tevra, da idem nigde, razumiješ? A u Miami blejmo u hotelu isto ribe zvone, znači hotel nam je bio, tevra, u tom hotelu je sniman i Scarface i Sopranovi, znaš koji hotel? I brate, i lik nam je sredio cenu nikad jaču, jer tamo neki Srbin ima svoj apartman i daje ljudima ovako, pošto on živi 6 mjeseci tamo, 6 mjeseci vamo, i onda je, brate, dao nam je do jaja cenu, neku umjesto 600 evra, fazom 100 evra, ono neka nerealna cena. I brate, lik nam je dao bomba cenu, popust, ja se frapirao, mi došli i imali smo ogromno očekivanje od Miami, jer smo bili u fazonu New York je smorio, i dolazimo u Miami i bilo je najjače ikad. Ja, Miami je prvi grad u životu gdje sam bio da bi mogao da odem i ono da živim, da se preselim. Mislim da te ne bi smorilo to? Mislim da ne bi, ne. Imam da radim tamo milion stvari. Ja mislim da sljedeći put moraš da odeš na mjesec dana, bukvalno. Da se pripremiš dobro, da imaš streamove i sve. Plan je sad idem u martu i, brate, i da idem na, bit će Ultra, znači Ultra Miami, što sam ti rekao, reći koji gas. Ultra, tad je Spring Break i pritom sam ja dobar sa Dušanom Lajovićem, našim teniserom, i on mi je rekao da oni tad igraju Miami Open. Biće gas. Idem s tom pozdrav, sam sveći da znaš. Šarke ide, Šarke je rekao da hoće. Idemo onda zajedno. Bolim tako da ono, ide pun gas. Ali mora da priznaš da ti je ono, jedno od jačih putovanja bio Katar, brate. Realno. Nije. Najče nije, brate. Pričao si, bilo ti naporno nije, dosta. Nije i iskreno, bilo kako je do jaja. Pričao si mi da su te, hoćemo da pričamo to. A neću pričamo o tome. Bilo je do jaja, ukenjalo me dosta jer su mi Renato i Crni Ante sredili kao da dođem u apartman i to, i bilo je do jaja. Srbija onda posle ispala pa sam ja bio vezano da li da se vraćam ili ne, ali mi je bilo sranje zato što realno ja njih dvojicu ne znam toliko dobro, razumeš? Nije kao da sam otišao s bakom. Zamislio sam otišao, to bi bio ali gas. Ali to je pik njihove karijere, nisu oni u tome toliko, znaš, kao. Da, nisu oni u tome toliko. Ja prip, znači ja sam njima bukvalno sam prije toga bleo. Ja mislim jednom sam u restoranu sedeli u Batak u da, Zagrebu. To je bilo, bio sam to, da. To je bio, ja mislim prvi put ili to možda drugi put. I drugi put oni mi kažu aj u Katar. Ja bio u fazonu aj. I drago mi je da sam to uradio, ali opet ne znam ih toliko. I onda smo se tu upoznavali, pa smo se malo svađali, pa mirili, pa ono, bilo je situacija. Ali opet, realno ne znaš, nemaš, odeš s nekim, brate, i 15 dana sam u stvari bio tamo, možda i malo više. Mislim da sam na kraju ostao i malo preko. I, brate, realno, ja ne znam nikog. Onda oni odu, rade neke svoje stvari, što je skroz okej, naravno. Ali ja onda odem, znaš, i radim neke svoje stvari, ne znam nikog, freestyle-ujem, buraz, i bilo mi je ono, pa ali kao... Ali ti neko tvoj, jedna pritom, osoba da je bila. Da, jedna osoba moja da je bila, bilo bi mnogo bolje, i pritom je prevruće, i pritom sam isto svuda morao dosta da idem, da menjam lokacije, znaš, nije lako, jer imaš stadion, jedan je na razdaljeni sat i po drugu, i ti moraš Uberom tebra da ideš sat i po, razumeš, i bilo je cimanje, ali sam tu toliko dobro iskustvo dobio. Kunem, ja iskreno, ljudi, sad sam se od tog momenta možda sam promijenio pogled na putovanja. To mi je bilo ono, sad mnogo više putujem, malo sam nažalost po mene i moj community batalio YouTube, ali brate, toliko mi se putuje, zašto je to toliko dobro iskustvo. Evo, ja sam bio u Kataru, možda mi nije bilo toliko dobro kao iskustvo
za mene kao da se provedem, ali životno iskustvo je najjače na svetu bilo, brate. Vidike, brate. Znači, ja sam toliko kao osoba level upovo tamo dok sam bio, jer sam upoznao drugu kulturu, upoznao druge ljude, upoznao, razumeš, video sam kako razmišljaju ljudi tamo, tamo imaš sve. Znači, ja idem 100% kad bude u Americi sad 2026. idem na svetsko prvenstvo, jer to je doživljaj. Tamo su svi iz svake države, naš, recimo, respekt veliki sam dobio tamo za Meksikance, jer su oni najlagani, oni su tebra, znaš koliko smešni, i kao ljudi su ono vrištanje od smeha, gotivni su. I onda upoznaš, znaš, drugi ljudi, drugi kulture, vidiš Nemci kako su hladni, onda vidiš, ne znam, pričam malo s Argentincima, pa su oni lagani, pa onda, znaš, pričam s onima, pa onda tebra prođe neko vreme, ne vidim nikog našeg, i onda, brate, vidim Srba, razumiješ, ufazonu sam, tebra, Srbin, jel moguće, konačno sam naišao, ne mogu da verujem, i onda mu se, tebra, Srbija, ide gas, i on ufazonu, ćo. A on lik došao juče, razumeš? A ja 10 dana blame, nema nikog, zato što su mečevi bili. Ti kao da si u Sahari sam. A ja tebra blame, nema nikog, razumeš? Nema, nema našeg. A najče bilo ono za, što kad si nosio, odnosno, mnogo je jako bilo kad si nosio onaj hrvatski dres. Hrvatski dres, da. To je bila drama. Ljudi su se kompleksirali šta on nosi, ovi naši i Hrvati isto. Ja ne znam zašto, meni je to bilo cool, brate. Mila je zebancija, brate. Ne, to je, znaš koja je fora bila? Da, meni je to bila zebancija i pritom je bila nekako moja neka fora šta bi ja volio da guram i šta da propagiram, kao, razumeš, rat desio se ranije, jebi ga, ono, koga boli uvo, prošlo je, razumeš, neću sigurno da ostanem, da budem jedan od tih ljudi koji će da nastaje da pišu netu, a vidi ga Srbin, a vidi ga Hrvat, boli me uvo, razumeš, i tako želim tu sliku želim da širim, razumeš, to je nešto, ne razmišljam nešto često o nekim stvarima što želim da širim sliku i nekad radim glupe stvari, ne znam, hejtuje me dosta ljudi kad, ne znam, dovedem OnlyFans ribu i to, okej, ali ovo baš nekako mi je u ovo volim da radim, razumeš, volim da činim tu pozitivu, volim da snimam videe sa hrvatskim youtuberima, sa bosanskim youtuberima, sad sam bio sa taj Čes Ortak, on je iz Sarajeva i ono, ljudi vole to da vide i pritom to je nešto što treba podsvesno ti naš prijati. Naravno, i onda brate, su naši ne, ti brate, ljudi, naš ko Twitter community i taj neki naš razumeš, stariji ljudi koji prate, da kažemo, ono, ozbiljniji kontent, razumeš, su bili u fazonu, vidi ga ovaj debil šta radi, nije u redu, ovo, ono, okej, okay, ishitovali su sve, razumem, ali onda su krenuli baš heavy, razumeš, baš su krenuli da prete, baš su krenuli, ono, da pišu, to je bilo baš zajeban period za mene, u tom momentu ja sam tamo bio u fazonu, jebote, neće mi biti svejedno, se vratim u Srbiju, buraz, znaš, kao, baš mi je, ono, frka mi je sad za ovo sve što se desilo, iskapirao sam, okej, okay, ljudi jednostavno ne mogu da, ne mogu da stvari, ne kapiraju, ono, da je to možda i momenat, i zebancija, malo i ovo i ono. Na kraju dana, brate, Hrvatsko je... Na kraju dana, ono što mene najbitnije, mene boli kurac, za te ljude i ja ću uvek, ono, do kraja života da kao guram tu priču, razumeš, boli me kurac za to kao, ovo, što me oni hejtuju. Ne, nego, ne boli me kurac za to što je bilo. Isto je, treba se poštovati, to što se desilo i naravno imam poštovanja prema tome, ali kao, volim svoje, poštujem tuđe, razumeš, i što nemam ništa protiv toga. Taj dan je Hrvatska, samo da napomenem, igrala protiv Maroka, znači logično neću da navijam za Maroko, razumeš, i ljudi će uvijek to da hejtuju, ima ljudi koji su u fazonu ja navijam za Maroko. Okej, brate, ti navijaj, ja navijam za komšije i kao meni je to. Tako je, bravo. I boli me kurac, razumeš. Respekt, meni to baš bravo. Reci, mi imamo takav vibe svi, brate. Reci realno koliko je ova Knol dolu, brate, napravila karijeru, brate. Da, ona je tamo izgrmela, a bura, znaš šta je fora isto. Uvijek neka riba bude. Ona je izgrmela tamo, dobila je milion followera, ja mislim. Tri miliona. Bilela s posle sa Drakeom, sa Jamie Foxom, brate. Sa Post Malonom, brate, bila... Otišla kod onog, kod Piers Morgana je bila na emisiji, brate. Riba bila te. Video sam je tamo kad sam bio na tribinama i to, i iskreno, uživo nije toliko dobra. Ja nisam uživo, djelo je, ali tolika popularnost. Više oko ženska moć, brate, lepota može donese nerealne stvari. Najradno. Jebi ga, da, ono... To je fora, razumeš? Realno uvek će ribe da grme na Instagramu sa lajkovima. Ružni čo da ide tamo, brate, slika se po stadionu. Uši kurac, sorry. A nije, nego, znaš šta je fora? Fora je, brate, što je ona ubola mnogo dobro, taj centar... Ma šta je ubola bulju, izbacila lajkovi? Da, ali da je tu radilo u Americi, koga boli kurac, jer imaš 3000 takvih riba. Ona je bila jedina u muslimanskoj državi gde je to zabranjeno. Ali nije do toga, nego je samo Katar trending, ceo Instagram je trending, event najveći na svijetu. Bilo je drugih riba, Andrija, nego su nju ufotkali. Koja riba je bila još da je se probila, da je bila gola? Nije se probila, bilo je toliko riba koji su nosili. Mara piče, vete, napolju 40 stepeni. Bila je sigurno riba koji se vidi dekolte i sise. Nije gola, bila full gola. Moram da te ispravim ovdje. Knol Dol je baš rizikovala, išla je baš na muder u Kataru. Mogu su da je hapse, brat. U Kataru je baš bilo striktno, ne smeš da nosiš ovo i ovo i ovo. Tako je. Priča. Svarno. E, to je dobar story time. Znači, bila je priča, prema što sam ja krenuo... Samo da kažem, pošto mi koji smo gledali odavde,
i to što je bila kod Piers Morgana i tako dalje, brate, u tim intervjuima. I čak je Shake isto neki davo govore da je bio u fazonu, mi to ovo kao ne dozvoljavamo inače, ali kao pošto je svetsko prvenstvo, kao nećemo da kao komentarišemo. Bilo je LGBT zastavom, to isti taj fazon. Nećemo da komentarišemo jer smo... I LGBT su zabranili isto te zastave i to. I mislim da je na kraju neko istrčao na teren, ali nije naravno FIFA dozvolila da se vidi taj kadar, razumeš, FIFA jako dobro to reši. Ali fora je u tome što je Knoldoli je išla na muda, naš koja buraz. Znači ona je znala da postoji ogromna šansa da oni uhapse. Ona je to znala. I bilo u fazonu, realno nosim baš provokativne stvari, ovo znam da ne sme, ono, muslimanska država, razumeš, realno oni imaju baš ono striktna pravila, ne smeš to da radiš. Meni su rekli drugovi pre nego što sam krenuo. Ili su znao da je to zabranjeno stadionu bilo. Drugovi mi kažu, brate, ne smeš da ideš u šorcu. Ja ono, rezervisao već kartu, rekao, tebra, ne smem nošiti šort, samo 35 stepeni u decembru, smor. I oni mi kažu, da, kao, je izašlo neko pravilo, a to je bila fake priča, razumeš? I oni stvarno, inače tamo ne nose šorceve, znaš, oni svi imaju one njihove, kao, zaboravio sam kako se zove ta nošnja, one, znaš, kao bele haljina, ne znam kako se to zove, i tamo svi to nose, ali, naravno, pošto je bilo svetsko, nije mogao Katar sada se cima njihova policija da dođe sada hapsi dolazi svakog. Dolazi ti 64 razumeš, kultura. Dolazi ti milion ljudi, da, razumeš. Da. Bila je priča i da moraš da budeš prijavljen za svaki stan, razumeš, za svaki stan, da moraš da budeš prijavljen i kao da imaš prijavu boravka, da si tu, naravno, da ih bolilo ih uvo. Ja sam znao da će to tako da bude, razumeš. I Knoldol je verovatno isto znala, e, okej, neće sigurno se cima i da dođu me hapse na sve tri mina. Ja ću bacim par slika, vidjet će da će to da naš, verovatno je išla na tu neku priču. Ali čim je ona bila, kad je krenulo je bio haos. Ona je bila, brate, u hrvatskom, ono, kao zastavi i to je tako je bio bikini. I onda, vratno, bi bilo, Hrvatska bi se pobunila, uhapsili ste kao našu državljanku, ovo, ono, bilo bi sigurno... Ma, bilo bi, ali ono, i onda je ono još malo eksplodirala i poslije... A šta može da uradi Hrvatska? A ček, ne mogu da šalju, rekao... brate, avione zbog onog Knoldova. Ne znam, ali opet je žensko, opet je, znaš, ali, malo pazi, oni sad rekao, ti si rekao da je ona to promislila, ja mislim da je samo slikala bolju ko što je dopreradila. Ne, mislim, promislila, nego išla je na muda i bila u fazonu, ma neće da se cima. To je možda meni jasno, kako to nisu nju ugasili posle par dana, kad su vidjeli da otišao tako varno. Zato što je krenula već da eksplodira i onda je bilo mnogo velika ona tema, svi pišu o njoj. Nije zbog toga, nego kažem ti da je bio baš problem, oni bi to rešili. Ali nije problem, jer bilo i drugih devojaka koje su to radile, to samo se nisu slikale, razumeš, ona je baš gurala tu priču. Bilo je drugih devojaka koje su bile u ono dopičnjaku, šorcići, oni mali. To je bila moja poenta, brate, ona je gađala centar i pogodila je centar, brate, kontraverze. Koristila je trenutak i, brate, prošla je do jaja, razumeš. Sad je uradila merch, sam vidio, jesi vidio to? Ne znam, ali ono, uopšte ne prati mi se svako ko... Dovoljno što je brala sa Drakeom, to je dovoljno. Da reši karijeru, brate. Ja, šta bi ja dao da se uvijem s Drakeom? Šta bi dao? Ti bio isto vreme sa Speedom, ne? Ti si otišao kada je Speed došao? Ja sam otišao, Speed je otišao na polufinale. Speed nije toliko iskoristio, iskreno po meni, taj hype sem pesme za World Cup. On je otišao samo na polufinale, kad, ne, ili to bilo četvrt finale kada je igrao Portugal. Znaš ti za koliko para on to proda negdje? Šta, pesmu? Pesmu, Fifi, mislim da je... Ne, zaradio on brdo od pesme, ali kažem ti, realno, on je mogao da je otišao tamo ko ja, sam svaki dan izbacio vlog, da je on to radio, on bi, brate, znaš koliko bilo lapo. Nego on, ja mislim da je imao problem za tu, bio je haos oko vize dobiti za Katar. I on je imao, ja mislim, tu neki problem i onda zato nije otišao, ali svakako meni je bilo krivo, jer jedan od ono motiva u glavi mi je bio tebra, vidjet ću Speeda, ići ću da ga nateram, ono, da odim do njega i da mu kažem, tad je bila drama aktuela, da je Speed rekao Mitroviću, puši kurac, bilo mi, ne, šta je. Kako je moguće, brate, da snimaš timove i to, ali ideš na Omegle i to, ono, Simi je uspeo, brate, da nađe Speeda, mislim, ono, možeš ti Simi. Mogu, ma mogu, nego neću, volim ovo, mislim, kao što bi to uradio. Da sam ga uživo navato, okej, bilo bi gas, ali ovako, kao, nemam ništa toga specijalno, ono. Mislim, to je izgasirao bi se, realno. Nije loše i digniti malo hype, ali izgasirao bi se ja, ali kao nije nešto što... A to ti je samo par klipova koji neće donijesti ništa, kao... Nije, može da te, ono, Simio je to uzdiglo brda, Simio u tom momentu kad je navato Speeda krenuo, ono, i hype-ovo se i to, ali nekako mi nije, znaš, samo znaš kad ti nešto nije gas, realno, šta da ga vidim, ono, nije mi... A da si ga vidio uživo, brate, koji bi to... Da sam ga vidio uživo, to bi bio dobar klip, razumeš, i to opet bi bilo jedna od stvari kao super do jaja, ali sad ovako namjenski da idem na ome i da tražim, kao svi mi što je radio, i da tražim Speeda i da čekam, i onda kad on dođe ja kao skačem po sobi i da pravim kontakt toga, mene iskreno nije me radilo, ne kažem njega što radi, okej, ali mene ne bi radilo, samo sam teo da jedan od klipova eto bude upoznan. A si video klinca, brate, neki što je isto tako na Omegle u našu Speeda fazon 10 godina, Srbin, brate, i nešto kao isto. Video sam i bacio onaj Riz. Bimo to i nava toga je i Maminjo. Koliko je to bilo dobro, brate. Maminjo ga je nava to, taj klinac i Sinj. Maminjo ga isto nava. Maminjo ga je nava. Dobro što ne govorim, Maminjo je ono, baš šmekerski, brate. Da, Maminjo mu je prodao ono priču kao standardno, ono kao. Ali ja bih da to bilo kao fuš, ne. Respekt. Ba ne, nego Maminjo uvijek to radi, razumiješ, Maminjo je lik koji ono iza kamera mene proziva, znaš kako, ali ovako na kameri
ona, ono, namazdan je dosta, razumeš, oni na kameri, brate, respekt što si dao onoj deci pare, kao svaka čast, volimo te, brate, najjače si, ono, učepio mu se jer je znao da će da izgrmi, razumeš, a onda meni išto kamere, znaš što mi pričao, ono, oni ja se prozivam, a ja ga, ono, gotim da ga prozivam, jeste smješanje. Kako su koštale karte tamo, skupe bile? Za Katar? Da. Ne, za utakmice. Za utakmice su bile, brate, skupe. Meni je Renato rešavao, pomagao mi je za to brda. Ono, hvala mu na tome, Renato mi je rešio karte, jer on ima ono, on Renato ide na svako svetsko, on je lud za to. On uvek ima ono neku šemu za karte i to, on je lik doktor. A ja sam navato karte, pa bile su otprilike oko 200-300 evra. Zavisi, o to su na najjeftinije. A uspeo sam da dobijem karte, to ima u klipu. Da ne pričam sad ili? Ne pričam. Uspio sam da navatam, brate, karte fazon od 4000 evra. I te, bra, naš koji gas, ono, odeš u VIP lounge, imaš ono unutra, hrana je bila buraz bolja nego mislim sa 4000 evra, logično, najjača hrana koju sam ja jeo u Kataru. Inače, hrana bila niš spec, i onda sam stalno jeo fast food, ali ovu hranu kad sam probao buraz, ja sam se oduševio. Ono, bio Renato, je oni imali to sve plaćeno ili? Renato da, preko Džumbusa su imali. Ja mislim su imali da. Sve, oni su ono što pričali. Ne, Renato je jeste. Renato jeste, Ante nije. Da, Renato jeste, Ante nije. Oni su se snalazili zajedno po sustu. Oni su se snalazili. Oni imaju te momente. Njima je to tebra toliko bilo da ja mislim. Njima je to karijera. Jer, ne, ali zamisli koliko je to, eto, to vam kažem, zamisli koliko njima dvojici bio gaz, jer su došli za dva najbolje ortaka, tebra dolaze zajedno. I ja kad sam došao s njima, isto nam je bila ona bleja, razumeš. Oni snimaju još fudbal content, njima je to core. Da, to njima dođe. Ja onda razmišljam isto, razumeš, da sam ja otišao s Đotom, Đote je došao samo na jedan dan, da sam ja otišao s Đotom, ili taj ovaj ortak sad s kojim sam dobar Česa, on isto igra futbal i ono prati Mesija ko ludi to. Brate, da sam bio sa nekim takvim, to bi bio gaz života. Samo nisu karte bile problem za utakmice, nego smeštaj. Smeštaj u tom momentu bio fazon za 10 dana 15.000 evra. Naš koliko skup smeštaj. I to je bilo brda. Znači, napravili su zgrade. Katar je sad, Doha, tačnije je pustoš. Znači, nemaš ništa, jer su oni napravili, nema toliko ljudi da živi, a tamo je u tom momentu stalo, ja mislim, sigurno 2-3 miliona ljudi lagano. Znači, tebra, ja se sećam zgrade, a sve puno. A svaka zgrada je fazon ono, nova. 2000 evra noć. Znači, noć, tebra, 2000 evra. Oni su otplatili te zgrade za prvenstvo. I ne veruješ koje cene i ljudi kupuju. Jer ono, tad su dolazili najjači od najjačih. I to je fora. Mene tamo, zbog Hrvatske i cele one drame, nisu hejtovali ljudi u Kataru. Neki možda malo, bilo je situacija ono na tribini, neko dobaci to, ali većinu su bili naš koja gospoda. Ono, najveći buržuj ikada iz Srbije su bili tamo. Jer nemaš ti love da odeš, tebra, razumeš, da, platiš da. Avionsku kartu prvo oko soma evra, smeštaj oko i 5 plus soma. Plus ono karte i sve. Realno je bilo, da. I bili su ono baš jaki ljudi. Ono, vidio sam Bjelogrlić je bio pored mene. Da, bio Bjelogrlić sa sinom. Baš jakih, dosta jakih ljudi je bilo, ono, i to mi je isto bio gas, razumeš. I onda je bilo navijanje, tebra, ozbiljno navijanje je bilo na tribinama. Ne, bilo dođe, ono kao čoda pičku, kao ovo, ono, situacija. Bio je, jedan lik je bio koji mi ono na tribini bio u fazonu, kao, idi navijaj za Hrvate, ovo, ono, to je bila jedna neprijatna scena. I, brate, ja ništa, ja mu rekao, što ti, ono, koji ti kurac. I ovi ortaci mi rekao, aj, smiri se, kole. I to je to. I, ono, bilo je tako neki. Jesi Ronaldo ili Messi? Ja, pa, nemam pojma. Meni je Ronaldo gotivniji ovako kao ličnost, ali Messi je bolji igrač, nemam. Ja sam gledao da pričaju neki saigrači Mesijevi, kao nešto su pričali kao Ronaldo ono, i oni kao, pa kako to izgleda kao s Mesijem? I on kaže, kao, ima, to mi na TikToku je izletalo, i on kaže, ljudi, vi ne verujete, kao, ono, on sedne kao na treningu, onako malo pimpo je, boli ga kurac, odvezane su mu gilje, i oko, ajde da se kao ozbiljimo, šutira kao penale, i samo jako ih zategne, čak ih ni ne veže, i samo ono na telefonu, i kao, aj može, on ispuca 5 šuteva, ono, zabuši sve, i odveže gilje, opet malo pimpo je, boli ga kurac, i kao na poluvremenu, on ulazi ono stres, ono, coach se dere, ludilo, lik se izuje ovako, i na telefonu, i ne sluša, boli ga kurac, i on, njemu Kenja, on kao, važi, ništa, ne obraćaju mu se, on je fazonu, boli ga kar na telefonu, priča telefonom, dok se coach dere na sve, i on samo se uđe u meč, brate, uzme razvali. E to pričaš o sad ovom klubu u Interu, u Miami, gde? Da, sigurno, i uđe da. I samo ga boli kurac. Uđe i samo izbuši pa sve. Dobro, i vrati njemu se je tamo boli kurac. Pucanje u kurcu, realno. Da, i što je najveće svega, on je toliko, brate, sad kad sam bio u Miami, toliko je... Kaže da je lagan, je toliko talentovan, da i u fazonu... Ne, ma to naravno, nije, to je jasno. Ali do toga, nego je on... Ono je toliko ispod njegovog proseka da on ne treba ni da trenira na nivou kad naravno, trenira u Europi. Ni a i on će još malo penziju. Ljudi, ali gledao sam Beckhamov dokumentarac. Beckham kad je otišao u Ameriku, u LA Galaxy, imao je ozbiljan problem. Zašto je igrao tad u tom trenutku, je igrao pre koliko je to bilo, pre 10 godina možda, i otišao u tom trenutku i on kaže, ja igram, kao LA Galaxy je on najjači klubova tamo, pukli, ne znam, 300 miliona za njega da dođe, nešto nerealno. I on došao da igra i kaže, ja igram sa likom koji je kao, ne znam, krilo ili šta god, koji je batica, koji ono radi kao vodoinstalater i plata mu je 10.000 dolara godišnje.
Dobro, nije baš kao vodoinstalater, ali igra je preloše. Ne, vodoinstalater je, po poslovom je vodoinstalater. On igra u klubu, jer mu je to dodatna lova. Igra u prvi postavi sa Beckhamom. I lik ne veruje. I kaže, ja ne mogu god da dam, jer likovi nemaju ruke, nemaju noge, ne mogu da igraju. Razumeš? A to je njihova liga. I on kaže, kogod da sam bio dobar, nisam mogao da igram. To imaš u dokumentarcu. Dobro, ali napredovalo je to tad. To ću ti kažem. To ti kažem. Napredovalo je sad, ali i dalje je, kapiraš, oni da bolji su igrači, pa to ti kažem. Da. Opet mu je lakše, ali nije one man sport. Beckham walked so Messi could run. Da. My God. On je vlasnik kluba. Znate da je Inter Miami zapravo Beckhamov. Da, to znam. I brate, i od, te, ja šta sam teo da kažem, pa mi je naravno Pajvić prekinjeno. Da je, brate, kad smo bili ovamo u Majamiju, vi ne možete zamisliti koliko tamo ljudi ne priča engleski. Šok. Znači, tamo su sve Latino. Ljudi iz Argentine, iz Brazila, iz Kube, Puerto Rico, sve, da, znači cijela Južna Amerika je došla sad u Miami i mnogo ljudi se naložilo na Miami zbog Mesija i na fudbal zbog Mesija. I Ameriku i ne prate su u fazonu ujebote kao ovo je stvarno ono big shit. Razumeš, jer su svi došli sad, svi fanboyuju Mesija i oni tamo njima ono, bukvalno Isus i ljudi ne mogu da veruju. Znaš koliko se promenilo ono, mislim, nemam šta čime da poredim jer nisam ranije bio u Americi, ali na osnovu onog što sam video na netu, ja sad kad sam radio, ja snimao sam neke ankete ono, za TikTok, te bravo ljudi znaju, znaš ono, baš znaju i pritom i ovi Ameriku i nisu realno Latino Amerika, oni ubijaju futbal, oni su najbolji na svijetu. Vidio sam u ovom vlogu, brate, gde si pričao, mislim ne vlogu, ono kao koga bi poljubili ili odbili, šta god, ove tri nisu znala engleski buraz. Ili one da, si video, da, one Keva, čerka i ona treća. Ne, što su znale, malo, brate. Pričaju španski, zato kad uđeš u klub, ti gori, aj papi, kamo bueno, ti, bueno. Ne priča ti jedno dobro. U prodavnicama, u radnjama, normalno što... Ima situaciju da legit u prodavnici radi čovjek i ne zna, brat. Ne zna. Ja bio u Saboji i otišao da jedem sendvič, lik ne zna engleski. Otprilike zna, on zna da ubode, ali ne zna dovoljno da... I tebi, znaš koliko je čudno, u Njujorku svi znaju, to je totalno druga priča, razumeš? Ali u Majamiju nema, brate, ima bukvalno, ja, evo, legit mislim da 70% ljudi tamo više priča španski, i znaju malo, a 30% priča samo. Ja mislim da je to dugo baš tako. Meni Čale rekao da bio pred 10 godina u Miami, bio fazonu, niko ne zna priča engleski. Samo možda još dugo gore. Dugo je tako. Nisam rekao da je ništa novo, nego je samo zanimljivo. Razumeš, kao ja bio, ja nisam mogao da verem. Odiš u Ameriku i kao ne znam. Meni je jedna od glavnih stvari zašto idem u Ameriku, gaz, zato što tebra ja dobro pričam engleski i kao konačno mogu da odem. Mnogo sam se iznervirao u Katar, tebra odem i brate ulazim u Uber i sad vozi me lik. Pakistanac neki i ne zna lik engleski tebra ništa. Znači, ja mu kaže hello, to je to. Ja mu kažem, a ne možeš da voziš onda, razumeš, ne možeš da radiš. Mislim, možeš, ali samo gledaš navigaciju. Ja mu kažem, turn left here, lik ne zna šta znači left. Kako ja da mu kažem, tebra, vozi me vamo. Razumeš, i ja mu uzmem na mapi, ukucam i brate, i to je to. A na mapi pokazuje loš put i je... On ne zna, jebiga, džabe, to je to. Još $100. I onda ništa, ali u Majamiju isto tako, ne znaju ljudi, znaš, dešavalo nam se Uber vozači i ti neki ljudi koji rade te manje plaćene poslove, ne znaju. I onda ljudi kad pričaju sa mnom, ti neki buržuji, jer ja imam dobar akcenat na engleskom, kad pričaju sa mnom i kad vide da ja ekstra pričam, oni me već gledaju, tebra, u ovoj lik je elita. Naravno, cene ljudi. Tebra, znaš, koliko je kod njih akcenat bitan, znači kod njih, ako mnogo su rasisti Ameri, mnogo, znači crnci rade sve one niže poslove u Njujorku, a u Americi Meksikanci ili ti Latinoamerikanci. Svi. Znači, ne možeš da vidiš tebra da neko ko dobro priča engleski da će da radi za kasu. Nema šanse da se desi i bukvalno sve to su dali te poslove, mislim, dali. Realno tako se ispostavilo. To radi nama Srbima u Nemačkoj, šta i mi radimo, brate, takve poslove. Ne, naravno, ali hoću ti kažem, tamo u Americi je to toliko zastupljeno da ne bi nikad rekao dok ne odeš. Tebra, šokiraš se jer ogromna je nacija. Imaš sigurno od toliko ljudi, brate, moraš da nađeš nekoga ko će da radi i belac i crnac i Meksika. Nebitno, ali oni ne. Baš imaju kao da nekako planski to ciljaju da traže. To mi je bilo ono baš prečudno. Jebi ga, brate, zato se bore s tim, brate, zato se dešavaju takve problemi tamo i oni su mnogo ispred nas. Oko tih problema, mi imamo te iste probleme, ali mi imamo mnogo veće probleme od takvih, kapiraš? Tipa novac, glad i tako dalje i onda se ne bavimo, a oni se bave tim problemima jer... Ne, oni kao da su to samo gurnuli po tepih i ono u fazonu su manjave. Ma tako jeste. Da, to je to. Ja iz druge strane, znaš, ono, jebi ga, realno... Oni hoće to da rade, nije kao da ne žele, imaš tu poziciju, sve oni bolje samo nego hoće da to da rade. Sve bolje nego da su u Meksiku, brate, razumeš, bolje da bleju u Majamiju. Ništa, brate. Čudite, hvala ti što si došao, brate. Ljudi, a vi se subscribe-ujte i lajkujte ovaj video i share-ujte ovaj klip, zato što je čoda delfinarija najjači. Najjača delfinarija. I zato što je, aj nasmij se jednom kao delfin. Zapravo je najjači podcast na Balkanu. Ne, zapravo prije nego što krenemo, aj jedan freestyle. Ungar, no cap. Hoćemo. Aj, pusti neki bit. Pustimo ti bit. To nije freestyle. A nemoj kao kod Devita, ono gay shit, brad.
A šta hoćeš kao try hard freestyle? Ajde, ne, brate, hard. Baci svoj verzi. Čekaj, tvoj freestyle. Okay. Čekaj. Ja sam to stvarno uradio. Šta? Da, vidi, pogledat ćemo ti posle. Gledaj, ajde, pusti beat, pusti beat. Ajde, pusti beat, yeah. Šta ćeš da baš ovo freestyle? Iskopirali ste ispod nule, jel tamo reći? Ma ne, bre, stvarno. Ma nije, nije. Mi smo prvi. Yeah, yeah. Yeah. Čao da freestyle. Jedan, dva, ej. Puši se granje, neću sobranje, došao sam malo, posle kod manje. Zove se Ana, zove se Marija, ova mala, malo je starija. Je, je, nisam ko guh, neću u zatvor, vodi me vamo, idem u bratvor. Je, pored mene, Blej, jaka sad je ekipa. Mali je, Panjković, ali vozi džipa, hej. Je, išli smo na Bali, posle tvoju ribu, brate, svi smo mi jebali. Najbolji drug, bake prase, mola vala, voli da se kara stalno kada da se, ali neću da se, da se jebem jako, samo u bulju bako dođi, nagazi jako, gde si bako, ej. Hvala svima, baci sab, nikad sam, uvek s braćom, nikad loše, uvek loš Porsche. Ono je prvo što je bilo bolje. Da. Hvala ljudi što ste gledali, subscribeujte se na Voškes kanal i idemo dalje, brate. Pratite, sad ide idu neki veliki specijali. Imamo katolički Božić, imamo srpski Božić, imamo novu godinu specijal, tako da... Ljudi, vidimo se sljedeći pitanje Voškesta! Yeah!